Da kaže Nikola, ne, to mene, je tata. Mene mama zove Đuričko. Đuričko. Ja sam rođen da vladam. Jesu li ova tvoja dvojica Amerikanci ili su naši? Naši su. Jedan je Meksikanac iz Banja Luke. Naši su. Milenu Dravić sam upoznao, imao sam 13 godina i ona mi igra mamu. Ja sam kao, Milena, vi ste... Ona kaže, sine, nema vi, ja sam ti mama. I moja nafta, ja sam sa ove planete. Jeste, meni su umrli dinosaurusi. I meni su umrli dinosaurusi. Recimo da ga svi volimo i obožavamo, majke. Eto, hvala, šta puno, hvala puno. Zdravo, poštovani gledalci, evo opet Laka, zato se zove opet Laka, zato što je opet, evo opet mi. Da vidimo koga nam je producenca danas obezbijedila, ali ovaj put preko mene. To je direktno iz Los Angelesa, pa Beograda, pa doma starih. Nikola Đuričko! Hvala ti Laku što si me pozvao. Pa ja, dopisivali smo se dugo. Šta ćeš? Nadam se da ćeš, kad je mogao Christopher Waltz iz Austrije dobiti dva Oscara u LA-u, možeš i ti jedan. Barem jedno, majka Srbije. Da. Pa kakav si sa Tarantinom, da te ubaci neđe? Slabo, pravo da ti kažem, slabo, ali ta priča kad pomenu kolegu, nekako mi uliva neku nadu da postoji. Znaš, on je... Da može i odavde. Pa ne, nego da možeš i tako pod stare dane, bez nekog... Štele. Pa to, da. E sad, dobro, on je zaista i čudesan glumac i eto i moje sreću da Tarantino se zaljubi ko lud u njega i da mu napravi dva filma samo za njega. Da, ja gledao sam ono te filmove, čim on ode iz kadra, više, znači, vidiš, muči se da se probije do sledećeg Valcovog pojavljivanja. Ja, zasjen je i Breda Pita našeg. Pa, dobro, oni su tamo svi seku venena na Kventina i on ima svoj jedan bioskop u Melrose ulici, čuveni, koji je još uvek stari bioskop, mislim, stari u smislu da pušta svetlost na zid, ono, i taj fazon, to čuje se traka. A čuje se traka? Ja, to je vrlo, vrlo ovako šmekerski. Uvijek je onako i pušta neke, uglavnom, svoje filmove ili neke stare filmove koje smatra da su važne. To je ovako art house, šmensi, fancy. Ne verujem da je profitabilno, znaš, nemoguće, ne može da bude sigurno. Pa ja mislim da je se Quinten materijalno obezbijedio već. Pa je, znaš, i mislim da tu malo grad... Ono mu izlazi u susret zato što je stvarno bruka i sramota, znaš, da se zatvore svi bioskopi u Los Angelesu, znaš, i on ti kaže, aman, zemljaci, od čega ćemo... Kako u Los Angelesu zatvoreni, a u nas ima ovde pa o tome u svakom se rad... tržnom centru. I oni su pobegli, nažalost, u tržne centre, znaš, i to postaje jedna vrsta, ono, dok babo i mama kupuju, razumeš, deca gledaju filmove da im ne trče pod nogama. Pa dobro, guraš, gdje možeš prodati kartu, šta ćeš? Pa znam, ali znaš kako, nekad su filmovi bili, nije bilo samo za decu. Okej, deca, naravno, mi smo kao mladinci, recimo, gledali bioskop, ali ja se sećam, nama izlaz u grad bio, šta, dećemo mi, mučeni, odeš, gledaš neki film, posle malo tu švrčkaš, pričaš o tome, šta, i to je to. Nama su prije filmovi, pogotovo Nedeljom u 9, bili ispiranje mozga, kako su partizani... Najbolji. Da, dobro, bilo je tu i dobrih filmova. Znaš, ja sam volao tu vrstu western napetosti, znaš, ono, good guys, bad guys, ono, tog Shiba i to društvo. Bilo je tu dobrih filmova. Naravno, ideološki sad to možda je nekom smetalo, ali ja nisam, ali ne mislim o tim 9 uveče, nego ono kad si išao u bioskop, jel? Znaš, ne idu deca u bioskop. Oni idu sada u to, ono, 3D bioskop i 3,5 sata jedu kokice i to. Znaš šta, mene je mama vodila da gledam indijske one. Sve su bile žene i ja sam plakao. Svi su mislili da će postati gej, ali eto, nisam. Zašto misliš da ako gledaš indijske filmove, to utiče malo na seksualnost? I plačem. I plako, nema veze, plaču ljudi. Znaš šta mi je tata rekao isto, ja s mamom sjedim, gledamo Dinastiju, ja i mama plačemo. Kaže, tata, za tebe su kaubojski filmovi, šta to gledaš? Dobro, Dinastija je bila, koliko se ja sećam, je prva serija tog tipa, znaš, koju smo svi gledali. Ono, i to je bilo neko veliko uzbuđenje, znam, posle je bilo kao horoskop, znaš, kao šta si ti u Dinastiji, šta bi voleo da budeš, a kako te mi vidimo, ja, znaš. Cijeli život je oko Dinastije bio tada, žene su samo to prepričavale. Pa sećaš se kad nekom kaže, vidi ga ovaj ko Steven, to imalo jedno odve, ali to ko nije gledao sad Dinastiju, ne zna o čemu se radi. Znaš šta je isto predivno bilo, što su rockerima Ravs svekli, Dinastija, svakem tuđa žena prija. Ja, da, ali vidiš ti, to je bilo, tad su postali i rokeri smo različno, će postao neka vrsta... Znači, o, rokeri su, ono je bilo genijalno. A ko je to žanr? Šta je to, neka farsa?
Stvarno genijalno ono bilo. Da, to je farsični neki kick rock šatro, volao bi da sam narodnjak i to. Bili su narodnjaci. I bio onaj da sad sećaš se u čizmama sa nekim ludim naočarima. Da, mrav su bile pjesme. Znaš šta, tekstovi su inteligentni, haos. Sjećaš ona, ona neka kaserka, kad on dolazi kod kaserke, da će vodi u disko. I Krkenzi, Kikiriki, Everyday. To, da, Bol Bolu je Žikina ko bile, kad se seti da je mlada bila. O, genijalno. Strašna, lirska zo pesma. I tako dalje. Da, i rođaci mi po Beograd rasuti ko pleva. Moj drugar je volao to da me pušta. Rasuti ko pleva. Da, i to nekom krstivoj koji noge smrde na Banovom Brdu i tako dalje. Da sam neke budalaštine. Je li ovaj čovjek, kako zove ono? Bizetić, je li živ? Glavni. Ja živ nemam pojma, nisam siguran, ne mogu da kažem da pratim. Mislim, sve je doživjelo, nažalost, sunovrat, pa i njegov humor i sve, znaš, ono. Dobra je riječ sunovrat. Pa ja ne znam bolju. Kao neka, sunovrat. Je li to cvijet? Ja ne bih rekao, to je fizički događaj padanja s određene visine u jendek. Ja mislim da postoji cvijet sunovrat. Stvarno? Pa dobro, ako ima prkos, što je vidio sunovrat. Šta je taj cvijet? Pa ovako, vidi, uvene u pola dana. Šta sam mislio, morao sam čitati dva dana o tebi sve. Jel se tata zove Nikolas ili Nikola? Nikola, brate. Pa što je tebi dao ime? Jel to prevladao ego? Ne. Dete će se zvati kao ja. Ne, imali smo ono našivene stolnjaki, rupčići, kofere i to. Šaram se. Pa kao da ne menjam stvar. Ne, bilo je neko sujever, je to u moje familiji bilo. Moj tata, njegov tata je Đorđe. Moj brat stariji od mene je Đorđe. Đorđe. Nikola Đorđe. I tvoj sin. A i moj sin je Đorđe. Ja pa sam koliko nastio to? Ima li još imena? Pa je bio neki Pavle koji nije imao decu i bio neki Stevan koji nije imao decu i onda su oni nešto iz nekog sujeverja ostali Đorđe, Nikola, Đorđe, Nikola, Đorđe, Nikola. I to je tako bilo. Ali sad moj čale je dobio dva sina i onda nije znao šta će i kao Nikola. I tako se ostalo. Ja sam a kako sad, Nikola Nikolajević. A kako kad tvoja mama Mila kaže, Nikola, ajde da jedeš. I jel se okrene i tata i ti? Pa pazi, bilo je lepih. I da kaže, Nikola, ne, to mene, je tata. Ne, mene mama zove Đuričko. Đuričko. Đuričko, ajde Đuričko, da jedeš. Težak si kod crna zemlja. Da. Pa ne, bilo je nekih lepih zabuna, pošto je moj otac pilot. I onda, znaš, ono zove ga neka stjordesa ili tako nešto, neka ženska, znaš, kao, ej, Nikola, je kao, halo, jesi ti, je kao, ja sam. Nisi to ti. Nisam. Znaš, i tako dalje. Ili moja neka drugarica dobije mog čaleta pa krene da mu se jade. A šta na primjer kad tvoja mama vodi ljubav s tvojim tatom, pa će da prave sestru i govori Nikola. Pa ne, oni su i napravili moju sestru. A ti se okrećeš, mamo. Ne, mi smo imali malo veću gajbu, tako da su oni to izvodili dosta vešto bez nas. U audio. Odakle nam veća gajba? Pa, čale bio pilot, kažem ti, imali smo dvosoban stan. Komunista, jel? Nije. Nije bio komunista. A kako je mogo izdržati u to vrijeme da ne bude? E, to je, vidiš, interesantno pitanje. Mnogo... Dobro ga nisu streljali. Nije, ali, vidiš, ali nije tačno. Mnogo se tu, bar ja što znam, ne mogu sad se kunem u majku da je na svim poljima bilo tako, ali mnogo se komunistima prepisuje rđavijih stvari. Recimo, jedna od dobrih stvari je žene su dobile pravo glasa, ne znam da li znaš. 45. brate mi. I to se 75. Dobro, tamo nije bilo potrebe za nije za tamo pijest. Je sira, samo im daju sira. Ne, ali hoću kažem, mi smo vrlo emancipovani i to što smo republika i to što je ovo, to su sve doneli partizani. Oni naravno imaju svoje probleme, mi možemo da ulazimo sad u neku raspravu i ja bih volio nekada i da čujemo možda i stvarno istorijske fakte. Ma što smo mi dali ženama da glasaju kad je Tito doživo? Nema glasanja u nas. Pa dobro, ali mogle su da biraju, to jest nije bilo više da možeš da biješ ženu. Razumeš, ona je Boga dobila... Boga mi se je bilo. Ona je dobila nasledno pravo, mogla je da ima svoju imovinu. I tako dalje, to su neke stvari koje sve ranije nije. To je emancipovana stvar. A što se tiče to istog partizana, pa moj otac je bio šef pilota, šef kapetana. I nije bio član partije. I on je često pričao kako su mu prilazili partijski drugovi, kao ajmo Nikola, dođi kod nas. Vreme je. Znaš, jer ti si sad već, ali da bi ti bio šef kapetana, ti moraš da imaš najveći broj sati u vazduhu. Da. I to je jednostavno, eto, to je. Ne znam, moja majka je radila na hematologiji u klinici, nije nemažno, u Beogradu. Mila, da. Njen šef je bio neki tamo Ruvidić, čuveni doktor, hematolog. On isto nije bio član partije. I oni su mu isto rekli, ajde dođite kod nas, doktore, pa red bi bio. On je rekao, neću, ja nisam, hvala vam puno i sve. Ali on imao najveći broj naučnih radova i tako dalje.
Čak su znači partizani znali da ne možeš da staviš šefa elektrodistribucije ako nije neki inženjer elektro. A kako su onda komandovali? Pa zato što prvi iza njega je bio partijski čovjek. Razumeš? Znači, i zato što je partija suštinski odlučivala o nekim većim stvarima, ali ovo stručno nisi ti stavljao, kako ti kažem, nekoga samo zato što je partijski. Što se u današnje vreme dešava baš kod nas, danas barem. Danas je čisto 100%, danas se ne krije više. I onda ti kažeš, pa čovječe, pre, ti komunisti su imali nekog imali su nekog mozga, oni su znali da društvo mora da napreduje dalje sa i znanjem, iskustvom, ovim autoritetom, prosto znanja. Jel? A znaš šta, nas su toliko ispirali ti filmama da smo toliko voljeli partizane, tek sam ja kasnije saznao da partizani... Da bilo i četnika, bilo ne, super zezanje. Kad imaš ti sad 1000 duluma i dođem ja partizan, otmem ti sve. Otimali su partizani. Kako nisu, jesu, to je činjenica. I to je ono što pa je li to pozitivni partizani? To nije pozitivno, to je negativno. Kao i Goli otok što je negativno, kao i nemam pojma... Ono ma nemoj Goli otok, pa danas imaš Guantanamo. Što je Goli otok gori? Pa isto je Guantanamo je grozan, mada su, eto, sećaš se, ipak su to odustali od Guantanamo u jednom momentu. Obama je htio da zatvori, ali nije uspio. Pa muka je živa, ali su se suočili na neki način i iscurelo je to šta se tamo dešava i američko društvo. Pa ono još radi Guantanamo. Ja ne znam, ja mislim da ne radi više. Mislim radi. Da ne radi. Mislim nije da su uspio ovi... on da ga zatvori. Ja? Nisu uspjeli. Znaš šta je isto... Ali hoću kažem, eto, to ima naravno... Ja bih volio nekada da mi pričamo o toj našoj istoriji bez, kako bih rekao, emotivnih manipulacija. Znaš, da probamo da se... Ja sam potpisao nekada davno, možda si i ti potpisao. Mada ne verujem. Bilo je nekih intelektualci. Bilo je kao da napravimo da istoričari iz Jugoslavije, znači od Slovenije do Skoplja i naokolo, mladi istoričari, pazi foru, da nam naprave jednu čitanku ili, ajde da kažemo, istorijsku knjigu koja će da nam objasni šta je bilo u Drugom svetskom ratu, šta je bilo ispred, šta se desilo u Drugom svetskom ratu i šta se desilo u ovom nesretnom našem ovde ratu. Da. Kako kaže teorija, ti ako ne znaš svoju istoriju, ti ćeš je ponavljati. I ja mislim da mi kao jugoslovenski prostor, ajde sad, ne moramo da budemo ni braća ni sestra, ali ajde ne neki geografski prostor, znaš, mi smo prošli kroz jednu istoriju koja je ipak zajednička, koliko... Zajedničko klanje. Pa, da, pa mislim, istorija je manje više klanje, ali uvijek je klanje, mislim, znaš, i Egipćani su tukli, ne znam, ove Jevreje, i ovi su, ne znam, ovo, i uvijek ti neko je grajisao. Amerikanci su pobili Indijance. Ja, razumeš, tako da je tu bilo koješta, ali su onda doveli ove crnce iz Afrike da im rade, znaš, koješta. Tako da, ali ja bi, meni se činilo da je to važno da mi zajedno znamo šta je bilo. Znaš, i da ako učimo istu istoriju, onda više nećemo ponoviti. A sad, na koga govoriš mi? Misliš na djecu? Jel mi znamo šta je bilo? Pa ja ne znam. Ja ne mogu da ti se zakunem u kevu. Evo, vi sad, ja i ti već oko partizana nismo sigurni, ti misliš nešto, ja mislim ovo, ja imam neke informacije, ali ne mogu kažem da imam sve informacije, znaš. Nema niko, hoću kažem. Pobjednik ima informacije svoje. Ali ja bih volio da se vratimo na to, znaš, istorija je nauka. I ako je tretiramo kao nauku, znači ona mora da ima, ti imaš neku teoriju, pa ti možeš da je dokažeš nekim dokazima i onda tražiš istorijske fakte, pisma, spise, da... A znaš šta, evo mi ne znamo šta se sada dešava u svijetu. A 1866. E, ali vidiš, to šta se desi u 1866. je zapravo nije u pokretu. To se desilo tad i to je takvo. E sad, da li mi to znamo i s koje strane ćemo mi o tome da pričamo? Drugo, mi možemo kažemo da neke stvari su za debatu. Znaš, ali neke stvari nisu za debatu, ako me pratiš. Znaš, da li je bila, evo ti, da li je bila, nećemo dalje u politiku, jer možda ne nagrajišemo i ti ja. Ma ne rećemo, ali, što možemo. Recimo, da li je bila opsada Sarajeva? Pa ćemo da debatujemo o tome. Ja nisam bio u Sarajevu, bio sam u Goraždu, bila je i opsada Goražda. Pa, bila je i opsada Goražda. Hoću kažem, znači to je ja bilo. Ja mogu za Goražda da govorim. Da ti sam. Govori. E, ali sad imaš neke sinove koji viču, ma jok, nije to bilo. E, ja bi to da probamo da preskočimo taj deo, znači da nešto što je fakt događaja se desio. Sad, kakav je tvoj doživljaj toga, šta ti misliš, zašto je došlo do toga i tako dalje. I moja ideja je bila i tih 500 i ne znam koliko nas je potpisalo tu peticiju, posle rata, svih ratova, da nam pomognu istoričari iz svih republika bivših da nam daju jedan faktički događaj, gde znamo, dokle znamo, kad ne znamo, rećemo ne znamo, brašo. Jer šta će da se desi? Mi ćemo da repetiramo. A znaš šta se interesantno desi? Pošto su taj projekat je propao, jel, kao i svaki mirovni, cool
pomiriteljski ili lekoviti. Ma da. Znaš, oni su šta je ostalo, svako je ostao sa svojom knjigom. Oni ne daju to. Ali što je interesantno, hrvatska knjiga ti je zapravo ista kao i srpska knjiga, kao i bošnjačka knjiga, pretpostavljam. Mi smo ti žrtve, oni su nas napali, mi smo se branili. I Hrvati isto to pričaju. I, znaš, i ti neminovno dolaziš opet na istu knjigu, ali naopaku. Da. Eto. Možda bi se trebalo ukinuti istoriju. Pa što se mene tiče ili da je ukinemo, ali razumeš, mi je ne ukidamo, mi je koristimo kao polugu za manipulaciju, kao za emotivnu manipulaciju, znaš da ja tebi pričam kako su, ne znam, ove tvoje komšije bez veze, ove to, a ti kažeš, dobro, ako bi mi znali istoriju kao fakt, kao, znaš, hoćemo li sad ja i ti da se natežemo da li je vodonik i, i kiseonik prave vodu i ti, ja znaš, glupo vodonik je, brate, to je da, tako, znaš, to je tako. Znaš šta, imao sam ja isto jednu teoremu, ako su African Americans doveli iz Amerike tamo, pa i sad oni se ne šlažu s njima, vi morate da zahvalite robovlasništvu at the first place, što ste ikako u Americi. To ima, da, da, ima i toga, da, sa tim. Ali ne smije se to njima reći, jer ja sam vidio da, da u Americi s crncima ne možeš ti baš tako pričati. Pa oni ne, oni ne znaju, znaš, to se mi šalimo, mi ovdje imamo malo tough, rough humor, znaš, i tako dalje, evo ja i ti sad pričam. I malo se šalimo, ali ovo su prilično krvavo zaguljene teme. I znaš šta, meni su dozvoljavali, ja sam radio tamo u kafani u Njujorku i ja sam toliko s njima zezo da su mi dozvoljavali oni da upotrebljavam N-word njima. Ojaj. Zamisli. Dotle si stigao. Dotle sam stigao. Jel, jel oni stvarno kad te vole, onda, onda je pravo brat? Pa jeste. Znaš, drugo, mi smo operisani od toga, jer kako bih rekao, znaš, mi smo ovdje imali ono, mi smo nesvrstani bili, pa su nama afrički studenti, naša braća, mi to nismo nikad, mi smo treći svet, razumeš? Da, ali znaš šta, nismo se razmnožavali s njima, jer u nas nema nikako crnaca u Jugoslaviji. Pa ima, ima, jedno, ima šest, znaš, šest, znamo ih po imenci. Ali mislim, da, nije, nije možda mnogo nije mnogo bilo plodonosnih kombinacija, ali verovatno je bilo kombinacija. E sad počinjemo. Ajmo realno sad. Znaš šta, onaj, znaš kako sam zapamtio kako se zove tvoja baba? Ti si glumio Stranger Things s avionom Ryder, a Viriona Ryder je kleptoman. I uzmeš tu riječ kleptomanija i izbacim klep. I dobiješ tomanija. Tomanija Đuričko. Dobro, imaš dosta jednostavan način pamćenja imena. Pa tako pamtim ja stvarno. Pa dobro, naš čovjek pamti kako zna i umet. Jel teško mi da zapamti jednu riječ, a ovako kad nešto zapamtim... Ali da, tako si pamti, ne znam, da, ne, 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 tako si pamti. Gledao sam neki dokumentarac, neka riba gleda na televiziji takmičenje u pamćenju. Da, i kaže ovako, ona je neka Norvežanka, i kaže, čovječ, ja gledam, su sve neki Ameri debili, kao. A bukvalno to izgovorio, su neki moroni, kao zašto su oni najbolji u pamćenju. I ona shvati da to nije talenat, nego da je to trening. Da. I kao i svaki trening, spavanje, ishrana, trening. Spavanje, ishrana, trening. Da. I ima sad, kako se prave te mentalne mape, pa baš tako. A da, da, tako što napraviš mape. Ludilu u svojoj glavi koje ne možda zaboraviš. Da. Vinona voli da krade. Da. Đuričkova baba, razumiješ? Sad, aj zaboravi to ako umeš. Znaš, to ne može, nema šanse. Znači, tako se i pamti. Odakle su Đuričko? To je jedno veliko pitanje koje proganja sve. Pa imaš li na internetu? Nema, na internetu. Tree of life. Prvo, lako, ti si dovoljno veliki da znaš da je internet kao i džungla. Pun lepota, a i opasnosti. Znači, laže, ja mogu da ti izmislim ono, Wikipedia nije stvarno. A dobro, ima dobri. Ne možeš u doktorskoj disertaciji da kažeš ovo sam video na Wikipediji. Ne možeš, da. Zato što to nije stvarno. Ja? Al, e sad, šta mi znamo? Što ljudi operišu srce na YouTube uživo. To je stvarno. To je stvarno, ali to je nemojte vi kući, znaš. Ova omladina ništa ne zna. Čekaj, kao, da, kao nešto me žiga, daj da vidim kako da operišete se. Đuričko, pa to je, koliko sam ja razumio, neka teška modifikacija zapravo imena Đorđe, opet jednog od ovih mojih Đorđe Nikola, i tako dalje. Oni su davno još 1600, valjda s Čarnojevićima, bežali od ozdo 17. vek. Iz Grčke i to sve. A iz Grčke ste? Ja. I onda su oni stigli tu gore u Vojvodinu, u Banat, ja, tamo oko Temišvara i tu Jaša Tomić se sad zove to selo, nekad su to bili neki Modoši, i onda su oni tu se šurili protiv Turaka, dobili su i ono neku plemičku titulu, bog zna kako, i to je eto bilo to. Ali onda, onda je sve otišlo dođe. Nekako zvuči mađarski ili češki. Neki da sam je rekao, jesi ti Ukrajinac? Ja kao, molim? A rekao ti je neko? Da, ja kao, što? Pa on se Hiko prezivao. On kaže, ja sam Hiko, Ševčenko, Kličko, Đuričko.
Jako, puje. A, da, pa da, ne, moguće, ali moguće, nije, ali da, nažalost da. Nije. Mislim, ono šta imamo od rodoslova, što mi znamo, eto, to je to. Pa prilazi mi su mi ljudi iz bara. Ima neki Đuričković. Đuričković. Da, oni pa kao, vi ste ti... skinuli to ići. Ja kažem, Brašo, ono, jeste, jeste, imam ja. Ja kažem, evo ti telefon mog Ćaleta, zove, brate, mog Ćaleta, pa se peglajte. I moji Ćali, taj Crnogora, su se provali ko niko tvoj. Napili se, ja. Ne, nego su jedan drugome knjige, znaš, ovaj kao, pa, upa, mi nemamo toliko knjiga, moj Ćale se pravi važan, mi imamo, kaže, evo ovde, ovde, onda i tako dalje. I ali tamo... nije toliko uzbudljiva zapravo ta priča, mada ima, bila je na televiziji neka emisija Dvorci u Vojvodini. I sad imaš Dunđerski, čuveni neki dvorac. Onda Dunđeri. Dunđerski, da, oni su bili Dunđeri, da. On verovatno je tako i dobio to prezime. I ima dvorac Đuričko, znaš. A ima, i svi kao, wow, a nije to neka kuća, mislim, nije neki dvorac, ne bi daleko od toga. Nije ni naše. To ne znam a nije od tvoga pri... dede? Pa nije, moji su, mislim, mi nemamo nikakvu naročitu imovinu, imamo tu povelju Marije. Ove. A gdje ti je deda živio? Zar živio... nema zemlje nikakve? Nema, kako? Pa nema, a oni kako? Su, kad su došli partizani, onda je to sve već bilo čao, arrivederci Roma i to sve. A mislim, nije ni bilo, više su nešto, je to, da je tako, to su neke priče, prade da je to Prokotsko i to. A kako ti je mamino djevojačko? Kozomara. Oni su iz, oni su iz Livna. Znači, Basanac opet. Tako je, a baba moja, mamina je iz Like. Tako da ja dođem to svašta, sve i ništa. Znači, a baba mi je Šabca, pa ti sad vidi. O, jel se svratiš kad ideš od Sarajeva za Beograd u Šabac? Pa sad sam igrao u Šabcu pre, recimo, jedno 5 dana, 6. Da. I još pominjem babu u stand-upu, pa su bili sretni. To sve znaju oni tamo nju. A tebe je baba najviše inspirisala da postaneš, jel? Pa nije me, kako kažem, znaš, nije to tako racionalno. Evo, šta je tebi inspirisalo da se baviš? Ništa, ja nisam ni znao, znaš šta, upisao me tata. Tebi đavo nije dao mira, ti nisi mogao, brate, šta bi ti je, budeš doktor? Šta ćeš da budeš, veterinar? Ne znam, ništa. Pa ja sam to ti pričao. Ja nisam ništa htio biti. viš, tu smo sad, stigli smo ti i ja na to mesto. Tako i ja, znaš, ne mogu kažem, oh, ja ležim mali, kao, a kako je babi život, bože, znaš, šta bi bilo tako da živi. Znaš, to nije tako, pogotovo što njen život nije najvan bio. Znaš, biti glumica u tom periodu, nju je Ćale prebio ko vola, razumeš? Da, vidio sam. Pa su onda ona je skakala, ne znam, u Vardar, tela se ubije, pa Vardar bio plitak, sva sreća, pošto on, tad je on bio dole u Makedoniji na nekoj službi, pa su izvukli iz tog blata, pa su je tukli sva braća i sestre i tako dalje. Znači, mene to nije inspirisalo daleko od toga. Hoću kažem, njeno ludilo da bude glumica je mnogo veće od mog. Ja da sam dobio jedne batine, da sam, kad sam teo da budem glumac, ne znam da bi izgurao do kraja, znaš. Ali mi smo otišli u Radio Beograd, moj brat stariji, njega je odvela baka tamo. Đorđe. Đoleta, čuvenog. Ona je li on glumac? Nije, on je režiju završio na kraju pozorišta. Da. Da. Ali je igrao i koklinac, kao ovaj, obojica smo što igrao po nekim televizijskim emisijama. A što emisijama. Piše tebi tamo? Aktar and direktor? And direktor. Pa radio sam neke kratke filmove, radio sam ovaj nekoliko epizoda jedne serije, radio sam spotove neki, kao to, režirao sam predstavu jednu. A ko bi utjelovio Tomaniju u tom filmu koji bi ti u budućnosti režirao pa u Hollywoodu? Da, zavisi, znaš, zavisi od uzrasta. Kažem ti ovo kad je mala, kad skače u Vardar, onda bi neko mali, onda bi, znaš, dugo je to putovanje. Ali kažem ti, oni su to i prošli Albaniju peške sa srpskom vojskom i dole stigli na krv i tako da. Mislim, čudesno, znaš, to su ludačke priče. Ja nisam ni pola od tog problema. Ali šta je glavna stvar bila? Ona je odvela mog brata u Radio Beograd. Tamo je bio neki dečiji omladinski dramski studio. I moj brat je otišao tamo i ja sam naravno da je on skočio u Vardar i ja bi skočio u Vardar, verovatno. I on sam ja bio, oću i ja. Onda sam ja do godine otišao tamo. Prijemni na Radio Beogradu je bio, jel umeš da čitaš? Ja kažem, umem. A znaš, ja imam 7 godina ili 6, tako nešto. I oni kažu, dobro, da evo ti novine, čitaj. I ja, babara. Kaže, bravo, primljen si. I to je to. A zašto si primljen? Pa primljen si da, pošto je Radio Beograd imao tu dečji studio za decu koje trebaju na radiju da igraju. Aha, i bile su neke emisije dečije, sredom i petkom, valjda, gde smo mi učestvovali u tim dečijim emisijama na radiju. Da. A pošto je počela i televizija malo više, onda smo mi igrali u dečijim nekim emisijama, serijama, pa su dolazili za filmove tamo i mnogi Boki Milivojević igru, ne znam, tu, kako deda takav unuk i te ludila. Spominje se Nikola Kojo, opet Nikola. Kojo je bio to, Kojo je bio tu i tako bio Glogovac, ne znam, znaš, dosta. Znam Glogovca. Bojana Maljević, tako neki razni, ono, ljudi neki koji se nisu posle bavili glumu, koji su otišli na režiju, montažu i tako dalje. Dosta velika bila ta grupa. A kako si ti prema ovim velikim glumcima, je li te bilo strah njih, Živojinovića, Gagu? Kad porastem, bit ću Gaga. Gaga, da. To govore glumci, pa, to je Dragan Nikolić. Jeste,
Dragan Nikolić. Pa znaš kako, ja sam ih upoznao kao klinac. Ne znam, Milenu Dragić sam upoznao, imao sam 13 godina i ona mi igra mamu. Ja sam kao, Milena, vi ste... Ona kaže, sine, nema vi, ja sam ti mama. Znači, ja sam za tebe Milena i mi smo na ti. Da. I drugo, uvek kad glumiš s nekim, uvek si na ti. Kao, nemoj da se sekiraš oko toga. I ja sam nekako... Znaš što ti gledaš Milenu Dragić na televiziji, ona ti kaže, mi smo na ti, ja sam tebi mama i tebi ona mama, razumeš, i ti pičeš dalje, tako i s Gagom. Ja kao, on kao, ajde bre, sine, nema zezu, znaš ovo, ono, i onda, kad ih upoznaš tako kao klinac, nekako, nemam pojma, ja sam nekog doživljavao kao moju mamu i tatu televizijski, znaš, i kao moja, ono, druga. Ja sam čuo da su Milena i Gaga bili divni ljudi. Pa čuoš, da, pa to ne moraš da čuješ, to se vidi, znaš, ti ih vidiš ovako očima svojim, ti je jasno s kim imaš posla, znaš. I bila je jedna, ona, kad su pričali, oni to nisu rekli, nego su neki drugi pričali, kad su Milena i Gaga skupili pare da kupe golfa. I da. Oni taman krenuli, izlaze iz kuće kad vide na televiziji da djetetu trebaju pare za operaciju. Da, i oni odu ljudi. I dadnu pare. Oni su, da, ali oni su stvarno čudesni ljudi. Znači, to je ono, znaš, ali to je neko... Mislim, Milena Dravić ti je evropska zvezda, bili, ne samo bili. Jugoslavenska. Nažalost, bili, znaš, bili, i on je bio isto, znaš, to je, on je bio i mangup i sve, ali, znaš, gospodin negdje, to je vrlo, nekako, prosto iz nekog drugog vremena su oni bili ljudi. Znaš šta, kako se zove oni filmovi, oni, kad on glumi u onim crvenim, oni Dragan Nikolić, oni stari filmovi, kad je on mlad, ima frizuru, styling, house... I danas je ono moderno. Pa kako nije? Pa, kako pazi, se oni zove su... ono, da, oni filmovi? Ja, jeste, ima neko ime. Kad ima englesku zastavu, da, i to, englesku jeste, zastavu, jeste, o, to je vrlo, brak. A to su, bre, moderni filmovi. Stvarno čuči, brak. Za, a da ti pričam Milena Dravić, ako si gledao Misterija orgazma, ovaj, VR, kako se zove, to je, joj Bože, vi stade mi mozak, jutro je rano. Ovaj, to je, ovaj, bre, naš, Makavev, da. Dušan. To je film... Toplo preporučujem, tebi će se baš dopati, da, da. Jer je lud. Da. Dopati. Dopati. Kako se zove? Dopasti. Misterija orgazma. Misterija orgazma, je li erotski? Nije, o ovome Rajhu, koji je pokušao u Americi da napravi tu kliniku za oslobađanje energije seksualne i tako dalje. Kao odjele nešto ovo. Ne, ne, vidjet ćeš, mnogo luđe, prosto na nivou strukture filma i svega, zezanja s tim, moram vidjeti. A gdje slobode, noćeš na YouTube, Misterija, da. Orgazma, Makavev, kidanje. Nisam zaista, to, kidanje. Kidanje. Eto, to, znaš, oni pripadaju to nekoj kada je, oni su radili to kao mainstream filmove, ali radili su i te moderne filmove. I tad je film bio umetnost, bar je bio pokušaj da film bude umetnost. Da. Znaš, to mi se činilo. Nema toga više. Ma dobro, imaš i maratonci su umjetnost. Pa jesu, jesu. Ko to tamo peva je umjetnost. Jeste, na kraju balade to sve postane umjetnost. I niko se ne sjeća koliko je imalo gledalaca u bioskopu. Da, i niko da. Se ne seća, razumeš, tih trivialnosti, ali svi znaju sve replike iz tog filma i događaja. Znaš šta, maratonci teče počasni krug, oni, ovaj, glumci su rekli da uopšte nije bilo para. Pa sigurno nije bilo para. Pa kao i za sve filmove na svetu, u stvari. I stvarno najbolji ispadne kad filmovi, nema para. I, pa ne da to, nego, znaš, tebe navuče, znači da te privuko scenarij, da te privuko reditelj, da si ti pristao, ali opet, s druge strane, ti moraš glumcu, glumac mora negdje zaradi lovu. Da bi, eto ti Orson Welles, ja čuvena njegova priča, ja snijem 3 filma godišnje, 2 za pare i 1 zato što ja hoću. Da. Razumeš? Ali tako je, šta je zanimljivo za maratonce, u originalnom tekstu, tekst se događa 74. kad sam se ja rodio. Ja? Ali, 9. jula, 9. jula, pa eto vidite na Instagramu da pošaljete poruke. Porukicu neku i tako, ovaj... Ali onda Šijan, ili ne znam ko je, ali ja mislim da je Šijan to smislio, da to prebaci još u rikvrc vremenski. I da. To je ludilo. Ja sam da. Mislio čak da radim u Americi kao remake. Ali na stan, naš, koga negde... bi mogu bi uzeti one sve iz Reservoir Dogs. Bukvalno sve. U srnim odijelima. Ne samo to, nego naš negde u nekoj Alabami, u nekoj Arizoni, tipovi kradu sanduki i šuruju s ovima što sahranjuju ljude. To je biznis koji sigurno je postojao svugde na svetu. Da. Nema tu nešto suštinski mnogo naše, da. Balkansko. Nema, to ti isto, ludaci su svuđe. Može biti to, meksički kartel koji šuri sa ne znam, Amerima. Znaš, ono, bukvalno je dobro, može da bude dobro transponovano to. Uopšte sam o Dušku puno razmišljao o njegovim, čak i balkanski špijun.
Možda bude američki špijun. Da, balkanski špijun isto. Ali što da ne, naš američki špijun. I njih isto truju da su stranci zaguljeni, da ovaj možda ga pojede i da ovo, da ono. Znaš, i tako to da... je i čak danas ista priča. Ista, nevjerovatno. Isto, da, potpuno je čaknuto, znaš. Ono, tako da. Znaš, nam je isto puno žao za ovo. Ja nisam mogao vjerovati kako Milan Mladenović umro od... I kako je Sonja Savić. Oni su bili jako visoko inteligentni ljudi. Kako da. Su se predali toj drogi tako? Ne znam da si probao se fiksaš heroinom. Nisam. Prva liga. Ovo, ne, to je, drugo je vreme bilo, znaš. I ali nije Milan je umro, nažalost, od raka, koliko ja znam. Ja. Ovo, ali a moguće, dobro, i on je, jel? On je ranije bio to. Magija je tu isto tužno prošla. Ja, znaš kako, heroin je mnogo nezgodna stvar. To je ono, ja sam izgubio isto par prijatelja i svi moji drugovi koji su iole jednom nogom kročili u toj dan danas se muče na neku foru. Da li piju, pa ne znam, piju lek neki. Znaš, ono, neki vrag ih tera. Ja u mojim predavanjima, šalim se, ali ja to kad pričam s klincima o drogi i sve, ja im kažem samo nemojte da probate. Nemojte pretjer, ma moraju probati. Ne, ti ćeš probati heroin nekako, ne daj Bože, natrčat će ti u nekoj varijanti. Da, ali nemoj da se fiksaš, jer tog časa kad ti to probaš, tu si ti prešao... prešao si granicu iza koje nema nazad. Zato što je to izgleda đavolski lepo, to je vraški lepo, toliko je lepo da si spreman da uništiš svoje zdravlje, svoju porodicu, svoje prijatelje i svoj život u krajnjoj liniji. Ali, opet, s druge strane, Milan je dao čudesnu poeziju i onaj njegov album, kad je otišao u Brazil i to, onaj Angel's Breath, to je ludilo. To je stvarno vrhunska i poezija i muzika. I je li mu zadnji ovaj Dum Dum? Ne, Dum Dum je zadnji sa EKV-om. A kažem ti, taj Angel's Breath, posle kojeg je uradio u Brazilu, ono, to, Metak ali, mene ali neće i Vi plesači svog obrednog plesa. Mi smo svirali jednu stvar sa Dum Duma, kad nismo imali dovoljno pjesama, onda sam ja pjevao onu pjesmu. Mi nemamo vremena, omrao. Da. Ja sam rođen da vladam. Ja sam rođen da vladam. A ti sviraš sa svojim bendom Johnny Midnight Trio Zemlja. Da, sviramo Zemlja. Jeste, sviramo Zemlja. Pa znaš kako, moja ideja je bila s tim albumom da bude kao to posećenje, tako se zove album. I kad sviraš stvari po sećanju, ne sviraš ih baš kako idu, nego ih sviraš malo. Kao kad pričaš stvar, događaj po sećanju. Znači, nisi baš full faktografija. Kad pričaš lovačke priče, onda dodaješ. I onda malo ga i dodaješ, a negde ga smanjuješ. Tako i ovo, kad sviraš, malo dodaješ, malo smanjuješ. A dodaješ svoje, i ja sam onda uzimo, dobro, ta pesma je skoro harmonski identična kao i original. Ništa, malo, samo ja sviram drugačije taj riff koji ide i tako dalje. Ali nekako sad kad živim, pošto ja ne živim više u Srbiji, u Beogradu, ma nismo stvari, došli do otlova. Jo, izvinim, da ne otkrijemo, da ne spojlujemo. Pa rekao si iz Los Angelesa na početku. Spomenuli smo Los Angeles, da. A ovo i bend iz Los Angelesa. I bend iz Los Angelesa. Da, znači Rage Against the Machine, Dorsey, mi... Jesu loga tvoja dvojica Amerikanci ili su naši? Naši su. Jedan je Meksikanac iz Banja Luke. Naši. Naši su. A drugi je Srki, on je ono svirao, ne znam, u Vampirima i tako, možda ga znaš. Od ranije. Ali oni su tamo već dugo godina, ne znam, Meksiko, kako ga mi zovemo, pre 35 godina zadnji put bio u Jugoslaviji. I sad kad je došao, bio ono šokiran. Jao, vidi kako je, znaš, ono... Kako je ružno, ne, još nego, uvijek. Pa ne, nego, kako kažem, znaš, ti gleda, on to gleda s jedne svoje... Vintage. Znaš, on gleda, znaš, ono, jo, vidi kako se lepo izgradilo, kao nemoj, molim te to da govoriš, me duša boli, kako je ružno, i tako dalje. Ali, da, oni su naši su. Ja, stigli smo čekaj, do... ZKV, aha, da. I ta pesma, i sad, pošto ja sve živim tamo, jel, onda ta, to, ne idi, nešto u jednom momentu pesmi, kaže, ne idi, ovo je zemlja za nas, ovo je zemlja za sve našu, za svu našu decu. Znaš šta? I onda nekako iz te daljine Los Angelesa te reči pogađaju te nekim novim zvukom, bar mene, nemam pojma, znaš ono. Znaš šta bi ja rekao? Ovo je zemlja za nas, pa je. Planet Earth. Pa je. I zbog čega je nafta samo njegova? I moja nafta, ja sam sa ove planete. Jeste, meni su umrli dinosaurus. I meni su umrli dinosaurus. zašto nije sve moje? Ja mislim da je on to i u toj pesmi govorio. Vjerovatno. Ne, pa on kaže, u zemlji vidim spas. U zemlji vidim spas. Znaš, znači ne, smrt. Da, ali nas, ali kod, pa da, ali on, ono te hrani, ona te, ti ideš tamo da bi bio nafta posle nekom drugom klincu koji će da je proda, razumeš i tako dalje. Organski, mi ćemo biti nafta, jel? Jednog dana. Znaš. Jo, ja volio da budem 9-5 ono godinu. Da, malo, ja bi ovo oktanski, ja bi volao bezolovni ako može, mislim.
Vidio sam da sviraš, da si svirao gitaru i klavir, jel to kad si krenuo na početku? Pa ja sam, išao sam prvi razred klavira dva puta, pošto sam dva puta otišao. Pa dva puta sam bio prvi razred, tako da mogu da kažem da sam svirao, ali mislim sviram ovako, znam da odsviram 5-6 pesama. A gitaru opet je moj burazer počeo kad je imao to 12 godina, onda znaš sam ja sa njih iza njega odmah, ja hoću. Je li burazer stariji? Jeste. Moj otac je svirao gitaru, on se ložio na Paco de Lucia. O, ja znao. Pa znao je pomalo, jedno, dve, tri, ono dosta je dobro flamenko i fora je bila da ne držiš ovako, nego kao Paco mu ga je davao ono nakrivo rock'n'rollerski, znaš, ovaj fazon, digi, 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 digi. I onda smo mi tu njegovu špansku gitaru akali do 101 i nazad i ono, skidali neke gluposti koliko je moglo, tad nije bilo interneta, znaš, nego... Plastične žice bile, jel? Da, da, plastikandari i onda naš neko ti nacrta akord i onda kao, ha, ovako da, ide ovo, ovo i ono, bole prsti, ali... Jel ti bila među prvim pjesmama Balkan? Nije, ja sam, to sa Azrom, ja sam imao neki ozbiljan problem. Azra i, nećeš verovati, Hese. To mi je spadalo u jednu grupu koja se zvala Nema šanse. Ne volim nija Azra. Ali znaš zašto? Ja, mislim, ne može, da, šta, voliš, ne voliš, to je preferencija. Ja, ali da li je Azra stvarno važan i uzbudljiv bend i tako dalje u jugoslovenskim okvirima? Jest. Meni šta je išlo na živce, sve hipi ribe su volele Azru. Da. I sve hipi ribe su volele Hese. Ja da. Sam bio zvona, ja ovo neću da znam. Ja ovo neću da imam veze s tim, jer ko ženski je najbolji u to doba, bar im je prolazilo, ako ona krene nalaziti, ti kažeš, pa to je sve bez veze. Da. Jesi ti slušala, ne znam, disciplinu kičmu, znaš, ono, ne zbuniš. Ili ona krene o Hesu, ti kažeš, pa to je sve bez veze, ti čitala Alan Forda. Da. Znaš, kao da je zbuniš, da slučajno ne uđeš. Naravno, kako sam prošao neke godine, onda sam slušao i Azru i oduševljavao se i tekstovima i ludilom i tako dalje, i naravno i Hesu sam se vratio. Igra, ja sam jednom otvorio da čitam Igra Stakleni Perli, ne razumijem prvu, drugu, treću rečenicu i zatvorim. Pa što je počeo te odmah, to je finalna knjiga. Ali nisam razumio ništa. I vidio Hese, Demjan i to, ovaj Demjan, ova Sidarta. Znam Demjan, ja. I to. Je li ono Demjan... Stepski vuk. Danas mi je umrla majka, koja je to počne knjiga? Ja mislim da je, ne, to je Camus. Albert Camus, to je Camus, to je stranac. Zapamtio za to. Danas mi je umrla majka, prva rečenica. A to je dobro. Oj, kako si dobro ti radi. Ema, to su egzistencijalisti. Kako vežeš ti? To, pa ne, nešto nećeš vjerati, ja sam sad baš nešto na Camusu, ono, ja sam isto to što sam preskočio, se vraćam sad svomu, je to, kako bih rekao, klasično obrazovanje, koje je bio Alan Ford i disciplina kičme, sad moram malo da nadoknadim. Samo znaš šta, došlo je tako drugo vrijeme da je čitanje knjiga malo, gubi se puno vremena tu. Možda na internetu da uzmeš neke sažetke i to, ali na primjer ruska knjiga da mi na 60 stranica on objašnjava kakva je soba, ko ima za to vremena? Ja se slažem lako da neke stvari su prevaziđene u književnosti, tipa dugi opisi, po priči opet oni kažu bili su plaćeni po tabaku, pa vrate on ga i da mu ga daje, razumeš. Ali i ritam čoveka je bio drugačiji, ali digest knjiga to ti je, ja mogu da ti digestiram tvoj život također. Znaš, ti se rodiš, malo živiš i onda umreš. Da. Jel to to? Da. Pa nije, brate. Da. Puno ima tu između toga. Ima momenta kad ti shvatiš, vidi kako je lepo. Da. Vidi ovo sunce. Vidi onda potok, ovdje cvet. Cvet, vidi gusenica na drvetu. Ha, ona će ja bude lepti. Ti kao, ja, da, ja ću jednog dana budem drvo, a onda će drvo bude sunce. Razumiješ? To i... samo mogu nezaposleni. Koji... Danas sam ja, kad sam išao sam pješke do ovde. Primijetio sam i lišće, primijetio sam i vamo bušenje, primijetio sam ovo, ljudi koji idu imaju automatizovana percepcija. Ja kad sam u New Yorku živio, ustanem, sabove i klimam glavom, radim, sabove i klimam glavom, vadim. Slažem se. Nema razgledanja. Filozofija dolazi iz dokolice i očaj dolazi iz dokolice i ludilo i drogiranje dolazi iz dokolice. Znaš, dokolica svih poroka mati. Ali ja mislim da, znaš... Može čovjek idući na posao, znaš ona, ne znam, u logoru čovjek vidi ptičicu na ogradi kao... Da. Znaš, taj čas neki, hoću kažem, mora da se, mislim, mora, lepota života je u tim nekim stvarima koje nisu digest. Jer ti, znaš, svi se rode i umru, eto ti, hoćeš da ti digestiram, hoćeš ti prepričam naš Romeo i Julije, dvoje mladih nešto opet, on se otrovali crkli, aj zdravo. Što se trovali, ti kao, pa čekaj, prezemo, može tako da se priča, sve može tako. Ja neki dan kažem mami smrljove, mama, znaš ti da smo mi na kvantnoj razini atomi? Kaže ona, što? Šta volam pričaš? Da, nemoj me spomenuš. Dobro, ima i nekog znanja s kojim ne znaš šta ćeš. Htio sam da ti kažem, ja...
samo da doskočim, da se rekao dokolica. Može biti auto, prikolica i onda dokolica. Tako je, dokolica i Nikolica. Da iskoristim dokolicu kao ovaj. Kao pamćenje. Kao pamćenje. Ali gledaj, ovo još evo razmišljam, sad sam šetao malo da ubijem, ovaj, da prošetam pre ovoga, pošto ću se vozim kolima, jer se vozio ceo dan i sad ću se vozim opet. I ovako šetam i sad gledam, 90% ljudi i staro i mlado, sem jednog matorog, on je jedini bio iz ovog fazona. On gleda ljude i gleda šta se dešava. Da. Znaš. 90% ljudi iz ovog fazona. Da. Jer kao, to je isto taj digest, znaš. Nemam ja vremena kao da čitam knjigu. Ti mu kažu, pa dobro, ne moraš da imaš vremena. Ti sedi, čite pola sata. Da. Sat, koliko da. Ti prije. Sutra ćeš da nastaviš. Ne moraš, ti ne moraš da završiš sve. Proces je, sad čujem moju mudrost, proces je Kafka. Proces je šta je važno. A ne da ti stigneš na kraj. Znači, oni bi svi kao u Matrix, ono. Ja znam kung fu. Ali a nema sad, gile, nema da znaš kung fu dok se nisi oznojio, dok te neko nije klepio, dok ga nisi promašio. Vidi sad, čovjek koji je ljubazan prema prirodi, ljubazan prema životima, ljubazan ne. Prema drugim ljudima, ne treba da pročita nikad ni jednu knjigu. Što se mene tiče, može život... Imaš, ja imam drugare neke, onako, koji su u Crnoj Gori, pogotovo imam jednog super drugara, nikad knjigu nije pročitao. On ima jednu gorštačku mudrost, i divan posmatranje, čovjek, i divan čovjek, njegovi nadzori, njegovi stavovi, full, ja i on smo full isto da, egal. Da, odlično, nema to, to što odlično. Ja sad znam, Kafku, da, malo Hesea da driblam, to ništa meni nema nije mnogo pomoglo. Ali je moj utisak tog nekog, moja želja da produbim svoju razumevanje, razumeš? Da vidiš šta su drugi ljudi mislili. I to, zar to nije interesantno? Ti sad čitaš nešto i kažeš... Sad. Da. Ja čitam neku knjigu, čitam neko nečije iskustvo drugo. Šta će mi to? Pa kako gledaš... Imam svoje. Ali jeste, ali kad gledaš pozorište, šta da isto gledaš? Da ga potvrdim, šta, valjda, jel? Nije. Ti imaš, to je sad ta katarzička prenos, taj katarza. Kada ti gledaš što gledamo pozorište, pa imam ja moj život, brate, imam ja moje tragedije. Što ja gledam sad tvoju tragediju? Tvoju tragediju, baš me briga, druže. Da. Razumeš? Ali da. Nije... To što shvatiš da i neki drugi čovjek ima tragediju i da ti imaš tragediju, da je ona ista i da je njegova muka možda ne identična, ali ista, to tebe shvata da ti svoju muku preživljavaš gledajući njegovu muku. Da. Zato nama trebaju pozorišta, zato nama trebaju priče, knjige, zato nama treba muzika. Da. Ovo je zemlja za nas. Da. Pa šta sad, hoćeš mi ti, Milane, mrtav objašnjavati? Da. Znaš, pa kako je zemlja kad si ti u Brazilu, druži, otišao, razumeš? A ja sam u Los Angelesu, ali baš to što je on tam, naš, mene to kao, vidiš, i taj čovjek je, zamisli, isto je tako mislio isto kao ja. Imaju, da, da. Da se vratim na mobilni. Sad baš razmišljam, sad razmišljam, kao da napravimo skeč, znaš ono, Arhimed. Ovaj mu je rekao, moraš da mi smisliš kako da izmerim težinu zlata, da li me je zezno zlatar ili nije, ako se sećaš. I on je legao u kadu, prelila mu kada, i on je ukapirao, e, ovako bi mogao da merim zapreminu. Da. U kadi, bukvalno, stavimo zlato, metemo ovo, kad stavimo krunu, ona bi trebala isto količinu vode da digne. Ali u današnje vreme on bi seo i drndo mi mobilni, ono, TikTok, baba jaše medveda, nemam pojma. Da. I prelila bi mu se ona voda, on to vidio ne bi. Newton isto. On bi seo, drknula bi ga jabuka, on bi kao, pem ti jabuku, znaš, otišao bi na drugo drvo neko. Ali znaš šta, Newton je bio u krivu, gravitacija nije sila, nego zakrivljenost vremena i prostora. Ne, gravitacija može i da zakrivi vremeno prostor, ali ona nije to. Ona ali je nije sila. Jeste sila. Nije. To te konukla. Znaš šta, ja sam se uvijek pitao zbog toga treba da se raketa lansira onoliko goriva. Gore, zašto samo silu ne okrenu je ovako i da raketu izbaci? Ne može, zato što nije sila. Dobro, mislim da te ne razumem, ali predajem ti bez borbe. Ja koliko sam učio u školi, svaka masa stvara gravitaciju. To jest, masa je gravitacija. Da. I što je veća masa, to je veća gravitacija. Da. Kako je objašnjeno u popularnoj književnosti i literaturi, kada sedne debeo čovjek na krevet, a ti malo, op, zakriviš se pored njega. Jer on zakrivi prostoro vreme, to je gravitacija. On zakrivi prostoro vreme toliko da ti moraš da upadneš u njega. Kad bi bacio kliker, on bi ga, znaš, neminovno povuku ka sebi, onu spiralu i bla, bla, bla. Ali ako misliš ta sila koja te vuče u tu zakrivljenost, onda je onda jeste. To jeste si. I sad, sad imaš to kad bi lansirao ovu raketu tebi gore. Treba kontra sila, ali i minkicu preko, takozvana druga kosmička, da bi ti izašao i onda kreće. Morao bi prvo poništiti gravitaciju. Da li oni u Indiji stvarno levitiraju? Jel oni ponište gravitaciju? Ne. Ili je to nije, ja što sam gledao, to je fora, oni se, znaš kako sad, u doba kad nije bilo interneta i TikToka,
i ti gluposti. Svi su levitira. Pa ne, nego sad dođe neki baj iz Indije, kaže, ja sam vidio drugove koji skaču i lete. Da. I su i kao, bravo. Znaš, otkud, kako oni to da provere, znaš. A oni sedu u onom, sedu, kao, ne znam da ste vidio. Yes. I onda oni, vike, vike, i sad ono, i stvarno se navežba. A ima, znaš šta, on... On stane u lotus, onu pozu, jeste, i skače nogama, ja. I vjerojatno ga neko slika pa skoči. To, i sad to stvarno delu ovako kao da oni levde. Bouncing. Vrega. Bouncing, mislim, ko zna da leti, taj je pobedio, znaš. I kako ti dobiješ ulogu u posljednji krug u Monci? Je li ti to prva uloga, važna? Pa recimo, igrao sam ja 1986. ili 8. Ne znam tačno. Kako, jel zavoliš odmah ili šta ti se desilo? Pa ne, igrao sam ja ranije, kažete to na filmu, igrao sam malo po televiziji. Bilo mi je super, znaš, dobio sam opravdanje, nisam išao u školu taj dan, nego sam morao da... Zbog toga si počeo. To je prvo što te odmah privuče. Druga stvar, probao sam ceo prepodne i popodne skoro sa Gagom Nikolićem, igrali smo kraj Carice u toj, pošto je ta scena neka. Znači, družio se s Gagom. Da, i oni su nam napravili taj teren i mi smo bukvalno ceo dan to bacali tu kintu. Ja sam malo svirao gitaru, zabavljao ga i zezali se. I ja sam bio zvonao, ovo je super, ja bi ovo možda mogao. U tom smislu je to tako krenulo. I onda kao jedan posao, drugi posao, onda sam otišao na akademiju i eto ti. A kada si otišao u vojsku? U vojsku sam otišao 2000. Kada je prošao 5. oktobar, ja sam smatrao da je naša zemlja slobodna konačno. Zvarno? Da. I ja sam bio iz fazona da mora sam da idem u vojsku ili u zatvor ili u vojsku. Imao sam 20. Pa što nisi otišao u LA tad? Što nisi otišao u zatvor? U zatvor. Pa nisam, zato što sam verovao da postoji nada, da možda može nešto da se promeni, da mi možemo da se suočimo. Od Balkana, jel? Pa ne od Balkana, bukvalno baš sam mislio konkretno na Beograd, znaš, jer ja i nekako ne vidim uopšte zemlje, ja vidim samo gradove, znaš. To sam čuo od jednog čoveka i čini mi se da je istina, ti znaš Kragujevac, znaš Sarajevo, znaš, ne znam, šta ovo između neka brda i planine, ništa, nekako ja se ja vežem za to, znaš, i to. Tako da, i onda sam morao da odem u vojsku, i otišao, jer sam računao da neće biti rata, da neće biti tih gluposti i to sve, i morao sam to da skinem s grbače. I drugi problem je bio pasoš. Ja čitave 90. nisam mogao da dobijem pasoš duže od 6 meseci. Što? Pa zašto nisam bio u vojsci? Da ne razguliš. Da, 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 da. A jedino je gluma, nećeš verovati, i medicina oslobađala od vojske. Pa što te nisu oslobodili 2000-te? Pa nisu mogli da me oslobode, jer sam ja 10 godina studirao, ja sam 92. upisao, druže. Znači, čuj, gluma oslobađa od vojske, kako to? Zato što je mala grupa, to je, znaš, imaš 5 momaka ili 4 momka, i sad kao pošto je klasa, imaš jednog profesora koji te vodi, oni su kao, dobro, ajde, to stvarno neki 4 tipa, neće ništa da nam fali, a medicina, to bože, to su ljekari, treba će nam u životu i tako. Nemam pojma koje je obrazloženje za lekare. Verovatno je bolje nego za ove naše. A dobro, za lekare, oni, ako bude rat, tu su oni... Oni trebaju, da ali pa treba i glumaca, znaš, da čiste Minska polja. Ajde tamo! Ajde, vi tamo glumite malo ovo, znaš. Tako sam ja to odležao, što sam morao. I onda sam dobio konačno pasoš koji vredi, ono, 3-4 godine. Znaš šta, ja sam mislio kad je bio Đinđić, ja nikad ne slušam Paličara, ali Đinđića sam slušao, kakav čovjek... Neverovatno. Pa znaš kako, to je ono... Kako je bio? Mi smo imali, to je ideal, ako se sećaš kod Platona u državi, kao idealno je da ti filozof bude glavni. Da. I on je bio filozof. Znaš, mi smo sad govorio, spali Čalić uvek na pravnike i na te neke stručnjake, i to je dosta, dosta niže po klasifikaciji. Drugo, on je umeo da nekako vrlo kompleksne politička pitanja saopšti jednim jezikom koji je jasan i meni i nekoj ženi na pijaci, znaš, ili doktoru nauka. Znači, svi mi tačno kapiramo šta je čovjek rekao i o čemu se radi, znaš. I drugo, on je pokušao da nas vrati na taj neki vrednosni sistem. Znaš, šta bi bila, šta je to, šta je naša zemlja? Da. Koje su to vrednosti za kojih mi stojimo i šta je ono zašto smo mi spremni, kako bih rekao, da se borimo ili da, znaš. I rekao nam je da moramo da se suočimo sa našom istorijom. Čuveno je ono njegovo. Ti možeš da, znaš, napraviš od akvarijuma riblju čorbu, ali ne možeš od riblje čorbe napraviš akvarijum. Ne možeš. To je istorija, mico. Skuo si ribe i sad se češi. I ne može jedno društvo isto, ta je isto od njegova čuvena, znaš, da 20 godina donosi pogrešne odluke i da za to ne plati cenu. Da. Ne može niko, kako si ti to mislio? Znaš, mi smo zaista
i ne samo mi, nego i sve naše komšije, i svi su platili sumanutu cenu. Pa Balkan isto kao da je jedna država još uvijek. Evo, u Hrvatskoj korupcija cvjeta. Pa naravno, i nacionalizam cvjeta. Znači, to su sve boljke s kojima mi nikako nećemo sve da se... Ali da je onih 500 nas što je potpisalo, da, mi bi možda uspjeli da se izlečimo od nacionalizma koji je manipulativan. To jest, ajde da vratimo da nacionalizam bude patriotizam. Ili tvoje rodoljublje, ili što pa, ti ja znam. Znaš šta, patriotizam je kad se šef stranke bogati, a sirotinja gine. To je patriotizam. Bilo je, sjećaš se, ima onaj jedan von Horvat, kaže ono čuveno, kao, a kako krenuo patriotizam, ja se uvodim za novčanik. Da. Nešto me drpaju. Pa to je Nemac, stari provalio. Znaš. Da, da. Tako da, mislim, oni su isto otkrili svoj nacionalizam i završio se kako se završio. I uradili su šta su uradili. I mi smo svi naše nacionalizme platili tako što smo ubijali druge. Da. Ja zaista mislim, to je, ima Kišće to super rekao, ono, naš, to nacionalizam to je gubitak vlastite svesti. Ali, znaš šta, isto je nejasno što i narod vidi da oni su korumpirani, da u nas 30 godina traje korupcija i kriminal. I narod opet glasa za te ljude koji to vode. Pa, znaš kako, šta to znači? Pa ja ne znam. Znaš, nešto znači. Nešto znači, ja stvarno, znaš, meni žao da kažem, ali to zvuči kao da, kad si, znaš, ono, kako definišemo glupoga čovjeka. Kad on istim radnjom, istim postupkom očekuje drugi rezultat. Ja, ali u demokratiji ne možeš nikom reći da je glup. To isto demokratija malo. Demokratija. Poljuljala. Da, ja se slažem, zato što demokratija zahteva da su ljudi slobodni, da su... Da rade non stop. Da su ekonomski slobodni, znaš. I ti sad, ja tebi ne mogu da zavrćem ruku na taj način i ne mogu da te zezam. Znaš, ovdje kod nas, hoćeš ti da radiš i zaposlio sam ti ujnu koja je glupa ko noć i ne znam si novca da ovo da ono. Da. I onda ljudi, to je malo taj štokholmski sindrom, oni se zaljubljuju svoje otmičari, onda ih slave, veličaju. I to je i naše iskustvo. Realno, šta mi znamo o Republici? Niš. Šta su vrednosti Republike? Šta mi znamo o tom? Dubrovačka Republika. Čuveno. Republika, egalite. Znači, svi su jednaki. Nemaš nikog bogom danog. Razumeš? Znači, svako ima jednaku šansu. Osim ovi pod rotacijom, oni su večni. Oni su večni. Ali ti vidiš da se mi stalno vraćamo na fabričko podešavanje tog feudalnog, znaš, kao imamo nekog kneza, mi mu ljubimo papuču, ona zdrnda ili ne drnda, kako prođemo ili nekog spahiju, ovo, one, kako... Znaš šta, što je, isto ako sam svi jednaki pred Bogom i Bogom dani, što je neko drugi bolji s Bogom od mene? Pa to je sad intimno isto pit. Pa to isto zloupotreba, znaš. Isto je zloupotreba, ja ću te setiti, znaš, sve su te religije počele iz ljubavi. Nigdje nema žene. Da, sad to je, ima kod hrišćana, ovo što smo čitali nešto, sjećaš se, ima ovo Marijino evanđelje koje je zabranjeno, naravno. Zabranjeno od strane muškaraca, da. A šta je bilo u Egiptu kad je bila Kleopatra? Je li to bila vladavina žena ili šta? Pa ja ne znam, to ti je kao Marija Antoneta, kao Katarina Velika. Ja mislim da je to hemofilija. Šta ono znači hemofilija? Hemofilija je bolest belih krvnih zrnaca u kome one ne umeju da, koliko sad ukratko da ja to ne mogu baš da kažem definiciju, ali ne može da ti se rana napravi, da se zaustavi, nemaš krastu. Ja, ne i ti se malo posečeš i, brate, ali dobro, onda uveneš. Kad si mali zapišaš. Ali imaš, to su imali engleski lordovi i tako dalje. Zato je njima kraljica pretekla. Da. Zato što su muški svi imali hemofiliju i bili ćao. Žene ne mogu da imaju hemofiliju ili ako imaju umru s 13 godine više ih ne. I onda to je to. Ja pretpostavljam da je to mogući bio problem i tamo. Ali kažu da je Kleopatra bila cica i po i to sve, možda i nije, ko zna. Ali to ti je sve istorija opet koje... Znaš šta, ja sam čitao, jedino u hinduizmu na početku javlja se da su žene kao nešto malo krenule da povedu, ali muškarac ne da. Pa ne da, ali njihova, koliko sam ja nešto malo upućen u tu stvar, znaš, tu ima glavni dasa je taj Atman, ali on nije dasa. On je dasica i dasinica, i dasa i sve, i cveti. Šimel. On je van tog dualizma koji mi sami po sebi, znaš. Sad svi njihovi bogovi imaju dualnu stranu, mušku, ono, ili dobru, imaš ovu žensku koja i svi plešu i svi seku glavi, kidaju se. U nas je bog muškarac, nema. To je tako, nažalost, tako su nam saopštili s tim u vezi ćuti. Ali ja mislim da i ta emancipacija, znaš, dolazi, eto, partizani su je doneli kod nas, pa doneće valjda opet.
Znaš šta, radujem se što je u Meksiku pobjedila žena, radujem se, da volio bi da pobjedi Kamala bez obzira šta ona, ali... Pa čeka, kako možeš se raduješ? Samo što je žena, da... samo pa što je žena, vjeruješ? Pa znam, ali dobro, Trump po meni nije neki izbor, zaista. Znaš, mi smo vidjeli šta je to, on je krajnje destruktivan. Ma dobro, i Kamala, ortak. I za Kamalu govore da nije ona. Znaš, mogu govoriti šta hoćeš, čovječe. To, znaš, kad mi neko kaže, evo, aj sad, ja i ti biramo. Ko će Kamala sedi ovdje ja s nama za društvo? Pa ja bi ovdje Kamara dođe da ovdje s nama da sedi. A ovo kao, ovoga ne moramo. Donald, aj ti svojim poslom. Znaš šta, ja bi izabrao i ženu diktatora, vjeruješ? Ja sam pomislio to i nešto sam to govorio i onda sam na grajso kod nas po običaju, znaš, jer su svi toliko osjetljivi i strašno je to dirljivo. Znaš, ali ja sam rekao da onog časa kad mi budemo imali ženu predsjednika u Srbiji, da ćemo mi da se izlečimo od svega. Ja, ali evo imamo ženu premijera, bila je žena premijer i sad je predsjednik skupštine i nije se pokazalo da je da to istinito. Mi imamo isto žene neke, ali to je sve pod patronatom muškarca. Pa uopšte cijel taj naš... A znaš šta, i žene su krive, što se ne ujedinje, ujedinite se žene. Žene svih zemalja, ujedinite se. Ja isto mislim da da, znaš, ono, koliko god se mi folirali da je to sve patrijarhat, ovo ono, svi mi znamo, znaš, na kraju kad padne na dupe, svako viče mama. Znaš, da, da. Niko ne viče, o babo, mi da, babu udare, znaš, ili kad si gladan, ili kad si tužan, i to, znaš. Tako da, uglavnom, žene drže ovaj svemir u pokretu i na svojim plećima. I jel tvoja djeca više vole mamu? Pa kad padnu, viču mama, ja mene to uvijek deprimiralo. Zašto, brate, ne vičeš tata, čovječe, razumiješ sve. Pa, kako kažem, vole ih. Ja sam to nešto pokušao sebi da objasnim. Znaš, kao, ja sam uvijek, mama ti je sunce. Da. Ona može ti da život, ali može ti ga uzme. Može. Znaš, ono, udavi te. Da, može da te udavi, da, ali, znaš, bukvalno može njena ljubav da ti bude previše. Može. Znaš, i da može. Ti ne možeš se iskoveljaš iz toga. Ali bez toga ti veneš, da. Ti si kraj. Da. A babo ti dođe ko neki mjesec. Znaš, on se pojavljuje povremeno, malo ti zamoljica vodu, ali a možeš ti bez mjeseca, neš umreti bez mjeseca. Znaš šta, babo donese, jedeš, ali onda, pa to, nešto se desi, u kući, nešto se desi to, znaš, nešto se desi, on je tu da te očara, da ode, da nestane i tako dalje, ali neće te ubija ni i tako dalje. Ili ti grliš svoju djecu? Grlim, ja mislim da je to važno. Mene nikad nije tata grlio, je li tebe? Pa jest, mene tvoj tata nije isto. Ne, moj, nego tvoj. Jeste. Stvarno? Jeste. Zato što kažem ti, nekako mi smo, oni su bili mladi roditelji, znaš to, 70-ti, oni su nosili zvoncari kao brkove. A bili znači, su ti neki pa oni su bili bitnici, ali su voleli naš ono i dobru muziku i ne znam ja i ovo. Pa kako je on bio pilot tvoj pilot, tata, ako je bio hippie? Pa bio je, on imao bradu, čovječe, tad. Jel smio piti on alkohol? On nije nikad pio. Evo, on je, recimo, dosta čudan za pilota, on baš nikad nije pio. On je eventualno za slavu popio dve rakije i tomu je što mu je. Jel vozio putničke ili vojne? Putničke. Nije on voleo vojsku nikada. Nije voleo vojsku, njegovo obrazloženje je da vojska stvara poslušne tipove, a ti kad teraš avion moraš da budeš svoj, moraš da budeš odgovoran. Da, koncentrisan, dobro. Pa ne, nego ti kaže neko, ajde letiš sada, napolju je nevreme. I ti kažeš, kapetan kaže, ne, mi ne letimo, ovo vreme nije dobro, nećemo, opasno je. Da. Ovoliko je opasno. Da. Ovoliko nije. Ali da. Mi nećemo ni ovoliko da rizikujemo, da. Ljudi su unutra, nećemo. Da. A u vojsci kad ti on kaže, teraj. Ti kažeš, važi, neće od... Idemo. De. U orkan. U vojsci kad kaže, nema mina. Nema ti tamo mina. Ma nema ti, aj ti. Znaš, tako da tamo moraš da slušaš i onda je on smatrao da je to opasno za pilota. Jedna divna stvar, što dokle Amerikanci dozvoljavaju tu demokratiju. U filmu kada Jake Gyllenhaal u pustinji, oni ratuju i ovaj ga pita, šta radimo mi ovdje, kaže on, Garden of White Man's Oil. Čuvamo naftu od bijelog čovjeka u Iraku. Ludilo. I Amerikanci znaju, to govore. To. Pa šta ćeš, mislim, to je njihov, to je problem te zaista čudesne zemlje i velike, pune šanse i mogućnosti, znaš, ali u Americi to možeš da čuješ. Recimo, film Apokalipsa danas. Da. Naši bi ga smatrali anti-američkim filmom, je li tako? To je išlo za Oscara, razumeš, tamo se oni javno, onda ne znam da si gledao Vice film. O potpredsjedniku onome Dick Cheney-u. Kada je... Dick Cheney, samo Christopher Bale. Da, Bale igra njega. Kad on govori Bushu, pristaću, ali da ja komandujem vojskom. Ali da ja komandujem, ovo kaže, dobro, ajde. Razumiješ? I on uzme. I ti sad to gledaš, Ameri to puste.
Šamaranje je, nema da, zezanja tu. Nema, da. I sad, neće ili Robert De Niro, koji ono čuti, ne, ja ovdje sam Gusarevu gledao, kad ja sam bio tada u žiriju, kad je on bio gost, neće, ništa priča, ništa ga ne zanima. Ovo je kao taksistom, kao. Da. Evo ti film gledamo, me pitaš. Da, ja pitaš nešto za Trumpa. U, on je moron, on je težak da, moron, je, on je težak govorio, idiot, nemoj nikad da, kao da neš... Da. Ti kao, ali... Robert De Niro posle toga isto snima filmove, normalno živi svoj život i tako dalje. Znaš, aj ti gukni golube ovde za neke naše. Mislim, ja sam evo pošao u Ameriku. Razumeš? Ne, i nisam dovoljno izgleda daleko pošao. Znaš šta, Michael Moore u svojim dokumentacijama je otkrilo sve, ali ništa se nije desilo. Jel ti moraš da dokazeš? Desilo se da postoji, rekao bih da postoji neka dinamika tog društva. Koliko god je ono čaknuto i naravno nesavršeno i puno problema, ali postoji dinamika, postoji neka vrsta debate koja je ljuta. I oni sad osjećaju i sami da se polarizuju i da odlaze dođevola, jer onda prestaje debata, onda prestaje razgovor. Da. Mi u psihologiji se trauma definiše tako što kaže trauma je ono o čemu ne smem ni da govorim. Da. Ja i ti smo malo sad pričali o ratovima i ovim stvarima. I o traumama. Vidjet ćeš koliko je to traumatično, koliko će ljudi da reaguje strašno burno i jako nezgodno. Mi zaista, a mi zaista ništa nismo rekli. Neći. Ništa naručito nismo rekli, niti smo zauzeli neki, neki opšti stav. Nego smo aj probali da pričamo sad ti i ja o tome. Pa ne, hoću kažem, to govori o tome da su naša društva duboko istraumatizovana. Ma jaz jo. Znaš, oni smeju da pričaju. Znaš, nisu svjesna. To bi rekao. Pa, prije. Ja znaš, vidi, ja uvijek kažem, bio je ovdje rat gdje svak, koje god je koga stigo zakloga je. Da. E sad ovi Hrvati govore, nismo najviše, Srbi mi smo najviše, no, Bošnjaci jesu najviše. Ali, ali šta? I šta sad? Ali ja to takmičenje, ja, to takmičenje u tome, znaš. I drugo, da, znaš, kako ti kažem, šta smo uradili da se to više nikad ne dogodi, šta smo uradili da se žrtve oplaču i šta ti ja znam, šta smo uradili da se zlikovci kazne, da ih osudimo kao društvo. Ništa. Ništa, bako, neće borba, ovi, ljuta, ne borba neprestana. Ne daju. Nema šanse. E, ali Amerika sad, s druge strane, ima te svoje probleme, ali kažem ti, tamo ti možeš da nešto izgovoriš, može da se desi, možeš da se čuju neke stvari, to, Guantanamo, te stvari. Nije to mainstream, ja se slažem. Nije mainstream, to ti je New York i LA. Ali tu je najviše ljudi živi, razumeš? Tu je najveća ekonomija, tu je biznis, tu je sve. Znaš, ti super u Alabami, oni ono... Znaš šta, ja kad sam došao u New York, došao sam 2003. i pitam iza tornjeve, kažu, ma to je CIA srušila. Da, to su budalaštine. Mislim, ali znaš šta, imaš stavku da nisu i Jevreji došli taj dan na posao. Imaš stavku da je onaj da je eksplodiralo ono. Imaš dole opljačkano sve u ja to ne znam. Imaš hiljadu stvari koje su kontaš. Možeš da uđemo to. Ja sam ono, meni su sve te teorije zavere strašno komplikovane i ja ne znam da si gledao South Park o tome recimo. Ja sam ima i o mesecu isto. Ima i da su slagali o Trumpu. Da su bili, ima i o Trump je bio predsjednik. Ima mi ja godine. U World War Z. Da, da. Kuca Cartman na vrata i otvara mu dasa u avionu. To sam ja. A ti, da, ja da. Ja sam ti... u South Parku bio. Zvao sam Michael. Kako se ono zvao ti u Ziju? Ne, ništa, ono, pilot neki. I ali si bio Rus. Belorus. a u ovome, u Stranger Things i Crnorus. E, a to je isto, on je Sovjet. A Sovjet, ja. Da, zato što je to Sovjetski savez. I on sad možda bude i Gruzijac, možda bude i ovaj onaj. Znaš, Ameri ne znaju, malo je to njima vrlo onako striktno u glavama, ali to je Sovjetski savez, on može budući iz Azerbejdžana, razumeš? Ja, kad sam bio tamo, oni su govorili samo Eastern Europe. Eastern nema Europe, u njih Bosna, Srbija, Hrvatska. O, Eastern Ma, Europe. Čovječ, oni nemaju pojma, ta geografija njih uopšte ne interesuje. To što mi znamo sve ovdje u Evropi, šta mi znamo, jedni od drugima, znaš, ja mogu ti, koja je razlika između Holanđana i Belgijanaca, oni ne vjerujem da bi znali na mapi da rađu da je. Znaš da je, nije French fries, nego Belgian fries, to kad sam bio tako, u Belgiji, oni kaže, a u Francuskoj... A to ti je svako, ono, znaš, kao, sjećaš si bio onaj dokumentarac čije ovo pesma? Da, neka no. Cica je pravila, ono, da, ruse kose imaš, je, ne znam, kod nas se peva, ne znam kako se peva, verovatno i ovdje slično, onda u Turskoj se peva drugačije, ali ista melodija. Da. I čuje se da je neka orientalna pesma po ritmu i svemu. Nikola... Bugari, Rumuni, hoću da je zadave kad ona kaže da je čula tu pesmu, ne znam, u Turskoj, ili kao, znaš, ono, dramski čvor, o glupavoj pesmi. A kad bi bili pametni, kad da je ona knjiga prošla u istoriji, mi bi onda sa uživanjem gledali kako je to jedna ista melodija.
menja svoj tekst, ali je zapravo zajednička, ona je zajednička za ovaj prostor. Znaš koja je bila divna stvar što mi je Ida Prestar ovdje ispričala? Ona je bila u Skandinaviji na nekoj konferenciji i izlaže predstavnici Finaca i govore naši susjedi divni Šveđani, Norvežani. I izlazi predstavnik Švedske, naši divni susjedi Norvežani da. I Finci. Zamisli ko, dokle je ta stigla svijest. U nas samo govori... Ja. Govi, goveda ovam preko granice. Pa zamisli da. Koliko kasnimo... Čovječe, nećemo mi to doživjeti. Pred 22 godine sam ja bio u Singapuru sa mojom suprugom, zezali smo se, putovali išli na Bali, to sa Sljiljom čuvenom, da, i išli smo, švrčkamo se tamo, i Dasa Indus nas vozi, kaže our friend Chinese, our friend European, isto ovi viču our friend Hindu, Hindu, on. I kao malo ne vole, koga ne vole, ne vole ovi, kao došli su crna braća iz Nigerije, znaš, tamo i prodaju pulici, i oni kao, on ne kaže our friends, nego kao our new guys, znaš, new black guy. New, da, kao tu su, oni prodaju ono naš na ulicu. A neće da izgovori. Slavi se Nova godina. I sad, možeš misliti šta Indusima znači Nova godina? Ništa, nula bodova. Šta da. Znači Kinezima? Nula bodova. Da. Samo znači nama Evropljani. I oni idu, prskaju se i oni. Ali onda ide poslije Kineska Nova godina, onda ide neki njihov Krišna praznik, pa i svi slave sve. Da. Ali oni su drugačije, vidiš, drugačije boje ljudi, ja, drugačije, ono, drugačije kulture, drugačije religije, drugačijeg jezika da. I žive zajedno. Da. A mi baš, šta je nama tačno toliki problem? Baš, da, sad, baš, šta je problem? Baš, znaš, naš nije ono, sad kao ovaj veruje u Krišnu, ovaj veruje sine, ne veruje ni u šta, razumeš, ili imam pojem. Baš. Da, ja sam govorio isto da je... A doći će, vidjet ćeš, da je kod to. Amerikanaca je gore. Jel ti kad vidiš crnca odmah, već se malo sa... Ovaj, a ovdje dok ne kažeš, dok neko ne kaže kako se zove, okej. Okay, da, da, malo možemo se iskovediti. Mi se zezamo ako on kaže da se zovem ja sam... Janko, onda ti znaš na šta se ne smiješ... Pa ima malo, naravno, znaš, nije ni lako njima, znaš, ja slušaš, ne znam, ono, Shaquille O'Neal priča svoje deci. Kad ih vas ustavi policija? Znaš, da. A ovaj kao mali kaže, pa ja ću kažem da si ti ćale, ne, ti ćeš ruke da držiš ovako ono i daš. Da te ovaj policajac, da. I ti kao, Šeki, jer stvarno moraš tako da pričaš s decom. Je. Pa moraš, nažalost moraš. Otvorit to isto će jedan, vatru. To je isto jedan taj problem rasizma, one, ali to je, to se negde čitao, znaš, kad god jedna grupa dominantna gubi svoju poziciju, ona postaje agresivna da. I to rešava agresijom. I to je ta belci... Da. Tamo bogati u Americi osjećaju napad šarenog sveta u koji ja spadam. Da. Naš, nas koji smo došli da jurimo svoju sreću. Jo, es, izvajte. I njema, okay. Da, pa, da, ali znaš, ono, bravo su mi oči, njegi, njegi, znaš, tu je, čudno je to, znaš. Ali oni tako doživljavaju to. To ti isto problem ovo s muškarcima ovde. Jer mi kapiramo da sada muškarci gube apsolutnu dominaciju, da, da, da. Razumeš? Gube. I onda kreće agresija, onda kreće udri, ovo, ne ubijanje možeš, žena, da, ubijanje da, žena, da, znaš, da, nije zez. To isto ta disbalans se javlja. Vidio sam tamo kad si radio, ti si odradio preko 100 filmova, imamo još 15 minuta. A 100 je filmova. Pa ti onda samo ćemo sjedeš, sjedaš u automobil. Sedam automobil i idem u Osijek. Uzmi vode, uzmi pite. E, znaš da ću jedeš li meso? Ne. Stvarno? Da. Žene su me razvalile. Moja ćerka i moja Ljilja, one su u Australiji kad smo bili... Jeli kengura. Kengura su jeli. To je tako bilo žilo. To stvarno? Ne, šans. Nije. Oni su, na ulici je bila peta i imala neku protest i puštali su ono kako biju krave, prasiće i čuda. Ma jo, znaš, to... I onda su njih dve, moja ćera je potpuno ono, rekla ne mogu ja ovo da učestvujem u genocidu, nemoj ni ti, ako ne moramo i tako dalje. I moja supruga isto... Ona je sad vegan, moja čerka je vegetarijanac. Ja sam dugo izborio da ja i moj sin da jedemo ptice. Tipa guska, patka, jedete čurka. Ptice, i jeli smo ptice neko vreme. Ali onda smo digli ruke od ptica. Pekinšku on, patku. Pekinšku patku na gradele. Znaš šta? Ali ovaj, eto, sad smo se... On jede još uvijek meso ponekad, a ja onako. Znaš šta, vidi sad kakva je to licemjernost. A šta ćemo sa 16.000 djece koje je ubijeno u Palestini dok ovo govorimo još pa i ubijaju? Užas, ja ne znam šta ćemo za to? Pa ja ne znam stvarno šta da ti kažem. Mene recimo to...
toliko blokira, znaš, da ja ne znam šta ja mislim o tome. Zaista, ja prvo ne znam. Ali dobro, licemljeno je sad neko ne, da pričaš ti, joj, ja ne idem ovo, ja ne idem ovo. Gledaj, ali ja, dole... ne mogu, ja ne idem ni te ljude što su ih tamo ubili, ja ako, ljude, ako mi iskreno kažeš. Znaš, u tom smislu ja ne znam kako da im pomognem nikako. U ovoj fazi. Mene je šokirao, gledao sam, ne znam da li si gledao dokumentarac onaj o Beatlesima, ono, Let It Be, kako prave, ono, 9 sati ima na Disney, mnogo dobro. Kako prave album taj. Ja, i stalno je peace and love, peace and love, peace and love. I ti onako kao, ok, momci, to je ipak bilo 69. skoro 70. Peace and love, to je prevaziđeno. Da. Ali druže, evo nas, 2024. Peace and love. Ništa se jel može, nije pomakli. Jel može, molim te, jel može jedan dan. Ima onaj Dasa neki je to probao, da jedan dan bude mir bude u svetu. Bude mir, da. Ne može. Ne može, Mićo, ne može. Ne može. Ti kažeš, kako je moguće da nije uloti? Čovječe. Pa da, ali koga? Neko košta života, nekog kuće, nekog duše, nekog oka, ali neko je zaradio, Miki, neko je platio, a neko je zaradio. Tu je razlika. Znaš kako se zove ovo vrijeme? Profit over people. Da. Pa na prvom mjestu je prodaja naoružanja, a uopšte nije važno koliko će poginuti. Ja htio sam ti reći za ove filmove. Koji je tebi? Glumio si mnogo kultnih filmova. Kao re, ovaj, no, to ne znam je li Mrtav Vladan kultan? Je li Kengur pa, kultan? Pa jesu, to su ispali neki filmove koji su tako bili u nekom periodu kada smo mi uspevali za, na oruk, na juriš, za male to pare je isto, da snimimo. Za male pare, ja. Pa da, znaš ti ono za nula bodova napraviš nešto što napravi, ne znam, 400.000 gledalaca, mumu, Lajanje, prve, na zvezde. Da. Je li se to misli na Crvenu zvezdu? Ne, to se misli kao oni laju ko kerovi na toj zvezdi, ali to je isto, i onda se to puštalo posle po svim autobusima kad se išlo na ekskurzije ili se putovalo i negdje, onda su to ljudi se pregledali tih filmova. Znaš šta, isto je čudno neko kad je došao Bijela da režira, kao da je došao neki novi hollywoodska zategnuta slika dobra kao ove senke na Balkanu. Pa dobro, to je počelo sad. I vratit će se rode. Fotografija, tako, tu sam odmah bio, ojo, jest, fotografija to. Jeste, to je Goran Gajić je došao, mislim, Bijela je doveo Gorana da to režira i to je dosta pomoglo, onda je Volarević direktor fotografije, onda su počeli ti neki čipovi prvi na, na svetlo koje vidi reaguje. Vidi se na vratit će se film, rode. To, kao filmska da, je optika da, i, da. I kamere su, optika je filmska. Znači, onda to daje taj utisak. Znaš, kod nas je televizija bila ono da, džigerica, da, sve da. Oštro ili to. I vratit će, ovaj, Senke na Balkanu ima isto fotografija, isto, mrak. Moja Ljilja je bila direktor ja druge, druge sezone, da. Ovaj, pa zato, da, zato, smo zato te i stavila. Hvala ti, Ljiljo. Da, ne, to je bilo smešno. Radili smo Živ čovjek neki film, a Ljilja je bila producent tog filma. Ne, vi ste se upoznali kad je bio film Kordon. Kordon, tako, Kordon. Ona je tad bila organizator glavni. Ovaj, a ovdje je bila producent. I sad ja ležim u krevetu, Nada Šargin je gola, čak do pola, da. Znaš, ja ležim pored nje i razmišljam, koliko je ovo uvrnut sport, jel? Moja sada me je p***ila da ležim pored neke da. I njoj je dala ovo. Krajnje uvrnut, to je gola. Jel se rešava kad glumiš te erotske scene da se malo iskrade erekcija? Ja znao sam da će to da te zanima, kao i sve, jel, sve, sve ljude do sinoć sam gledao, sinoć sam gledao film o Jacku Nicholsonu, kad je on da. U filmu Poštar zvoni dva puta, kad on, to čuvena scena, kad ufati on Jessica Lange, kaže da. On, uvijek sam želio da mi imam blagu erekciju. Vjerovatno da mu spolovilo izgleda već. Ne, ja ne znam, ja nisam nikad imao da sam morao nešto eksplicitno da se vidi mnogo i to sve. Ja, to gledaocima zvuči uzbudljivo. To nije uzbudljivo. A na snimanju? Pa nije toliko uzbudljivo, pogotovo ako si čovek i ako okay. koleginicama je mnogo, mnogo teže. Da, to. Da. I onda ja se trudim uvijek da napravimo nekako i prijatnu atmosferu, da. Koliko god je moguće da se ona osjeća bezbedno i tako dalje. Moje kažeš, dupe, moje neće, dupe neće neka bolet. Semne, znaš, žene imaju grudi i ovo i ono. I tako da, i važno je, sad tu dolazimo do etičkog pitanja, a to je, znači, nema, kao kad se ljubimo. Da. Dobri poljubci na filmu su bez jezika, druže. Ja sam vidio u američkim filmama, počelo je sad počelo jezik. Je, što je glupo, ne izgleda dobro i nije, to je malo, na ivici smo, razumeš, tog problema. Tako ti i ovo, znaš, devojka ima neku zaštitu, ti imaš neku zaštitu i tako dalje.
I nije to tako uzbudljivo. Svi su ono, ja znam u vojsci kad sam bio, svi su bio, je li kad snimate? Ono, a to je takozvano retoričko pitanje na koje ne treba ni odgovarati, jer on je već uživao u filmu. Još sam ti htio reći ovaj da je, svi su se, znaš šta, iznenadio sam se kad su ljudi gledali film Toma i ljudi koji su voli, i ljudi koji mrze filmove i koji vole i koji ne vole, svaki je rekao da je Toma je divan film. Kaže, on je na stranu Perke. Ali da, divan da, film. Na stranu, i nos, njegov na stranu. Da, ne. A što ti nisi glumio Tomu? Pa kad me, imaš već ti. Pito me Bijela, nešto me napipavo, kao da bi ja došao. Da, stvarno? On. Da, ja realno nisam nikad volao tu muziku bez ljutnje. Sad opet će da me streljaju zbog ovoga. Moja mama za 8. mart kad se napije s drugaricama, onda one nakon nešto pa malo Tome. Znaš, u tom smislu. Dobro, da. Ali ja volim narodnu muziku. Pa, ali to spada stvarno u taj neki stari opus. Miroslav Ilić, Toma Zdravković. Pa da, Tozovac. Tozovac, o, oprostite, Tozovac molim, je legenda. Ono, da, parijski šmeker. Oči jedne žene. Da. I tako dalje. Ali to je, ne znam, ovaj, kako se zvao bre, Cune Gojković i to. Ovaj, ali ja nisam ni mogao, znaš, nisam stvarno ni zauzeo mogao. Bio, jel? Pa iskreno, moguće da je on pitao još par ljudi usput, ali ja sam bio odmah da ne mogu da... Bio sam i zauzet i imao sam neke obaveze u Americi koje nisu bile baš nužne. Kako posao. Kad ste ti Ljilja krenuli? Ste rekli samo Ljiljo, bježmo ili hajmo? Pa ja sam... to sam pričao već, ali... 2019. Pa, mi smo 2019. otišli, ali akcija krenula... U 2000, COVID idete, da, vi. Mi smo zadnjim vozom iz Wuhana stigli u Ameriku. Ne. Ja sam izgubio par poslova na castingzima koje sam dobio. Ja dobijem ulogu, a pošto se snima u Londonu, ja ne mogu da odem tamo i ne mogu ništa. I onda sam par puta tako, ne znam... Što Geri... nisi vakcinisao? Radili su avioni? Ne, pričam ti o 2017. Da. Pre toga. I ja sam onda probao to i izgubio sam dva posla zbog vize. I onda me to užasno potreslo, jer ja dobijem kao glumac, ali ne dobijem kao građanin Srbije. I onda me to užasno potreslo. Ja sam se nešto malo aktivirao oko politike... I podržao sam Sašu Jankovića, nekog kandidata protiv ovog našeg sadašnjeg. Saša Janković je inteligentan, pa, on njega visoko inteligentan. Njega iznedrila ta institucija i on je iznedrio instituciju zaštitnika građana. Iznedrio. Pa, lepa, lepa je reč, ali zaista jeste, zato što te institucije su čudo i to nam je Evropska unija naterala da imamo zaštitnika građana i ne znam, ovoga za dokumenta, da budu dostupne građanima dokumenta i tako dalje. I ja sam ga podržao i to je onda, nakon toga ja, odjedno su krenuli mi otkazuju nastupe, moja supruga nije mogla da radi više nigde, vrlo slabo, i to sve. I ja sam nekako osjećao da stvar počinje da nas guši, da mi ne možemo ništa dalje da doživimo. A ja sam imao utisak, kako ja dobijam poslove u Londonu, koje mali... Da si svetski. Da, pa ne, što znači da ja ako odem u Ameriku, tamo je mnogo veći bazen ponude, ja bi možda mogao da ubodem neki posao jedno-dva posla godišnje. I to se pokazalo kao relativno dobra procena, znaš. I drugo, klinci su bili, moja ćera je taman završila prvi srednje, mali je trebao da krene u peti, šesti, i onda smo pokrenuli taj proces koji je trajao skoro 2 godine. Jer nam je Trump zaustavio... Koji ti je status? Legal alien. Znaš li... Green card. Znaš li na pamet social security number? Pa ne znam ga na pamet, ne ali znaš. Ne bi smelo ni da ti ga kaže. Ostavi mi zadnja dva. Daj, kaži mi zadnja dva. Šlage da igramo. To je viza koju sam ja aplicirao. Moja Ljilja to pregledala dosta pažljivo i shvatili smo da za sve vize treba ista količina vremena. I onda smo se odlučili za to se zove extraordinary ability, da. Einsteinova viza. Legal alien. Legal alien. A to je super, znači da ima illegal alien. Ali ti si alien. I'm a Serbian in LA. Tako je, da. You drink, a ja drink rakija. Imamo još 5 minuta. Još 5 minuta. Još, znači da sve ćemo da sažmemo u 5 minuta. Sad treba napasti. Znaš, uvijek pre kraja 45 minuta. Sad ih lomi, ej. Tako da, eto, to smo dobili tu green card i to znači da deca mogu da... Možemo 10 godina tamo da živimo i da radimo što... Znaš šta, pa ja, znaš, ja u Njujorku sam bio konobar i vidio me režiser jedan, kaže, ti ćeš mi glumiti film. Rekao, ja ti ne izgovaram engleski, dobro, kaže, bit ćeš Francuz. Eto ti, pa da, ali to tako i... I bio sam u nekoliko filmova i nekoliko reklama, ali se plaćalo malo. Onda su me zvali da budem ekstra $80 cijeli dan. Ja nisam htio. Koliko je sad?
Ekstras, ne znam, zaista ne znam, nemam pojma. Ja sam ono SEG kao onaj sindikat i to sve, i onda oni imaju vrlo, oni vode računa o tome. Ali opet, s druge strane, to je i oteralo producente, jer su svi pobegli da snimaju za džabe ako može. I onda su otišli, ne znam, u Vancouver ili u Atlantu i tako. Da. Zbrisali su iz LA. Da, sad može artificial intelligence i sama, bez vas, bez ikoga. Pa može, tu je bila glavna drama štrajka koja je trajao skoro godinu dana, da. Pisaca i nas, ovaj glumaca. I sad je treća godina, sad ćemo opet da imamo. Jesi li gledao Joker 2? Nisam, jedva čekam. Ja sam gledao, joj, koliko su ga odrali. Joaquin Phoenix, Joaquin Phoenix nije trebao pjevati, nije. Samo bi to rekao. A, samo toliko o tome, jesu da. Jesi gledao Kinds of Kindness? Jesam. Ja ti htio reći, ne gledaj. Ne, gledao sam. Jel se zato svidjelo? Meni nije. Nije se ni meni svidio. Moram priznati, ja sam išao čak ono, zato što ja, dopalo mi se ono mi se pre toga što je dobila Oscara. Pretty Things, genijalno. Da, genijalno. I ja sam volio onog Lobstera njegovog. Tako čudan je taj Grk, znaš, čudan je danas. Ima onaj Secret Deer kad je Nicole Kidman gola. Eto, ali ovo nisam razumeo. Ništa. Znači, samim tim sam se malo odaljio i bilo je malo neemotivno. Ja sam pregledao sutradan da vidim baš šta će biti. Ne, ali ništa nije bilo. Ja sam išao sa čerom i njenom drugaricom, pošto smo mi gledali pre toga zajedno što je dobila Oscara ona. Jesu gledao The Substance? Nisam. Ne gledaj. Ni to nemoj kaže, ni pošto. Znaš šta, sviđa mi se ova Margaret Qualley, ona je bila u Cunts and Cardinals, ona druga. Da, i ona je vama s Demi Moore. Ona je vama s Demi Moore. Ma ona je bre smrtonosna ženska. Ali je pretjerala ovo u The Substance. Početak je dobar, ali kasnije je stvarno pretjerano. Da, ali dobro, ona je mnogo lepa i zanimljiva. Ona je čera bre McDowell. Da. Ja, i majka joj je bila lijepa. A znaš kako se na Balkanu kaže? I majka joj je bila kurva. Užas. Jeste, ona je baš lepa cica, baš je lepa. Levi, dobro je glumica. Dobro izgleda, dobro pravo. A imate okice ovolike, bre. I ti imaš plave oči, ti si mogao stvarno u Americi bolje da se prodaš. Pa nisam imao agenta i to. Znaš šta? Gledao sam u Americi, ono, šta da radiš. Najveća je lova bila kad na tebi testiraju lijekove. To je 5-6.000 eura. Da, ali i kad je pitanje ideš, kako ćeš kad da završi. Kad ideš u gay film, to je ogromna lova. Još ja nevin. Da li mi sigurno cenera? Pa dobro, da. Ali posle malo problemi. Evo, kaže producenca da je razlaz i samo ja uvijek na svakom podcastu... A ono ti se ovdje... Da. Ja na svakom podcastu kažem da neće biti bolje. Pa možeš li me razuvjeriti? Ja mislim da hoće. Znaš kako? Zato što mi stalno gledamo uvijek stvari iz naše vizure, malene vizure. Znaš. A kada ti to pogledaš ubrzano, znaš, kad bi gledao sad, ne znam, to, moja baba, ona kad se rodila nije bilo televizije, oni su na sveću čitali, ko će da čita, razumeš, nije bilo antibiotika, malo se nešto inficiraš, ono, ranica, arrivederci. Jel? Pa što će biti bolje? Da bolje je u nekom opštem globalu je bolje. Znaš, imamo bolje lekove, bolje bez, se... Bez Ukrajine, Palestine i Afrike. E, a to je ono što mene vraća nazad, znaš, bolje će biti tehnički, ali znaš, imaš Njegoš izgovara, budale su ljudi od starine, budale će ostati do vijeka. Hoće. I ti kao, alo bre Vladiko, pa što tako depresivno? Znaš šta, citiram Slavoja Žižeka, 99% ljudi na planeti su retardirani idioti. Pa, nažalost, ili su zloupotrebljeni idioti, razumeš? Jer ja mislim što da... se daš, čovječe? Evo, ja imam mobitel, ja ga samo scrollam kad ali ja zato, želim. To ti je to, ali zato što si i ti nemam interneta. Ali ti si veliki čovjek koji sad već ume da se bori s tim. Ti kad si mali pionir... Protiv tebe su firme koje su uzele najbolje neuroscientist, najbolje behavioraliste, psihologe, ove one, tehničare koje te zbunjuju da uvek viri iza jer znaju da tvoj mozak ne može, a da ne. Endless scroll, tako da nema kraja ludi. I sad imaš klinca, malo dete ovo licko, a protiv njega korporacija sa svom lovom sveta. Ok, ubiće nas producent Stefan. Ubiće nas Stefan. Neće. Još sam ti htio reći jednu zvonu. On nije producent. On je moj menadž. Ti si snimio reklamu protiv korišćenja mobitela i nikad nije... Nije pušteno. Pa nije protiv, nego prosto opet razumevanja. Znaš šta, još na kraju ti moram nešto reći. Đuro mi je rekao, gore kad smo bili ovo, kaže, ne bi ja došao, ne teorije, ali Đuriško je divan čovjek. Sestra mi je rekla, radila je s tobom neku reklamu za pivaru, kao ovo, kako je divan čovjek. Tamo u fabrici sam rekli, divan čovjek. Ovdje su mi jutro rekli, on je divan čovjek. Šta ćeš ti s time? Šta ćeš ti s time što si divan
čovjek. Ja ne znam, ja mislim, znaš, ajde. Jesu ti divan? Pa čovjek, glupo sebi. Je da ja pričam sebi. Se, pa, ne, ja se pa ja se trudim da budem. Mogu ti reći, nisam od uvijek bio. Bio sam ja i štetan po sebe i samim tim i po okolinu, znaš. Ja se trudim sada da budem dobar prema sebi i prema drugima. Recimo da ga svi volimo i obožavamo, majke, djete. Hvala šta puno, hvala puno. Uobrazi se malo. Neću, ja mislim da daš ono, baš je fora, ono, kao uobrazi skromno, se kad pametno te volimo. I lagano, znaš. Ali mislim, treba širiti pozitivnu energiju, treba širiti tu, znaš, neko će da vidi tebe, neko će da vidi me, kaže, čekaj, možda ja mogu da budem bre svoj. Ali u koroni je pozitivno bilo negativno. To jeste, jeste, ali čuti, dobro smo, evo, živi. To mi je prva pandemija, ne znam, verovatno i tebi. E, možeš li pitati Ljilju, ako dođe, mole, da mogu spavat kod vas? Možeš, možeš. Ne možeš Ljilju pitati, dođi, bre, imamo kreveta kako voliš. Imamo jednu sobu. Stanovali ste u malom stanu, sad ste kupili veću kuću. Jao, nije, to je glupost. Ja, glupost, ja. Pa evo, mogu kod tebe ekskluzivno. A gdje stanujete? Pa stanujem u stanu. Gdje Silver Lake, Burbank, nije, nije, ne, ne, mi smo West Hollywood. Melrose i ovaj, La Cienega tu. Pređi ti u, nego, u Meksiko. Ja što u Meksiko ne pređeš? Tamo ti je jeftinije. Pa znam, čovječe, ali ne znam španski. To me ubi. Ja ću sad morati da učim i španski, definitivno. Hola, ¿qué tal? Da. A šta je bilo? Ja bio kod nekih prijatelja, bio mi je rođendan i oni mi dali neku malu torticu. Moja Ljilja me slika i zakači da se to dešava u Cheviot Hills. To je neki fancy dedinje ili ne znam šta je to bilo ovde u Sarajevu. Evo, kao neki ljubi? Fancy kraj. Novine prenose posle 3 dana. Đuričko kupio novu kuću u Cheviot Hills sa skupocenim nameštajem. Da. I meni je bilo glupo da demantujem. Kao, nisam pa brašo, nisam majke. Što si mene rekao? Pa evo, samo čisto ono da ti bude jasno. Znaš, da to bude... I onda sam se slikao u nekim kolima, rekao, znači da misle da su moja. Znaš, i tako. Ali mislim, lepo je što ljudi misle da ja stvarno mlatim neku lovu. Posle Boga tog člana... Boga mi mlati su Netflixu, nije posle, ono bilo i ona, posle dajde. Toga, posle toga mi je pisalo jedno 50 ljudi. E, treba mi za ovo, ajde kupimo sojenicu. Ti ja ću da je pazim, ti kad dođeš, ja ću se... Znaš, ono i tako, ljudi misle sad ja štampam lovu. Pa dobro, iš biti sa avionom Rider, ono Netflix nije ono baš za odbaciti. Sa tomanijom. Onda je bilo kleptomanija. Prošlo je to, kaže. Hoj, kad dođeš sljedeći put, zove me da onaj... Ajde, ono što smo za domaćice rekli. To učimo u lingvističko ludilo. Domaćica je full-time job. Jest. I jedino na kraju ti mogu reći God bless America. Pa, oni veruju u tu stvar, ali ja verujem da je to surovo mjesto zaguljeno, ali surovo jeste. Ali i mjesto, znaš, da možda možeš stvarno da juriš svoju sreću. Možeš. I ti, znaš, moj Đole, ja ga pitam, pa šta ti se dopada ovdje? Pa kaže, nikome, čoveče, ništa ne osuđuje kad se ja obučem ovako ili ponašam onako. Oni nose svi različite čarape. Nema to kao da ko vidi ti njega, znaš, ovdje kod nas, mi ćemo malo štrč. Kao je, Boga, što ste ti uradio s Kosovom? Šta je to, kak se to zvuči, šta je radio? Halo, vidi ovoga, me glumiš London ovdje. Znaš, odmah kreće, tako da u tom smislu, prije Amerika u tom svom ludilu. Hoćete doći u Sarajevo da svirate s bendom? Hoćemo, doći ćemo svakako, doći ćemo i na festival, doći ćemo da igramo ovo. Ajde na festival dolaziš. Pa ja, ajde što da ne. Čujemo se, hvala ti, pozdravi. Hvala puno što si me zvao, pozdravi. Đorđeta. To, pozdravi ti Švecu, pa se vidimo. Da pozdravim sestru, jel? Pozdravi Švecu, da. Znam, zakopkalo te ono što sam napisao u poruci. Živio! Hvala puno.